Dobroveče, vi gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. Džingl pre špice izbori 2023. godine označava da je ovo izborna debata jer je formalno počela kampanja. Ali ako govorimo realno, kampanja nije ni prestajala od 2012. godine jer izbori su u ovoj zemlji često vanredni. Da će i ovi biti vanredni, znalo se odmah jer je prethodna vlada oročena po formiranju da prezimi ovu zimu, eventualno dve. Ali nije se znalo da će glavna tema u ovoj kampanji biti nasilje. Svakodnevno optuživanje i uvrede koje razmenjuju politički akteri, višegodišnja poništavanja svih institucija gde se optužnice ili podižu ili ruše u tabloidima, medijski linč kroz koji svakodnevno prolaze pojedinci, pretvaranje parlamenta u borbenu arenu u kojoj govornica služi za optužbe na račun opozicije, glumaca, medija, spisak je sve duži. Mediji koji su za vlast prijateljski, za opoziciju su neprijateljski i obrnuto. Što je uloga medija, zaboravljaju i mediji. Ali partijsku knjižicu niko ne zaboravlja jer ona je garancija da odgovornih neće biti. I nažalost, kada se ove činjenice ovako svedu na minimum, dovoljne su za zaključak da je reč o potpuno podeljenoj državi u kojoj je postalo dozvoljeno, pa i agresivnost i nasilje. Može li zemlja u kojoj je takva atmosfera da ide napred, a da niko ne odgovori na pitanje kuda kao takvi idemo? U zemlji u kojoj je bilo i ratova i političkih ubistava i u kojoj su se pre samo 6 meseci u roku od 48 sati dogodila 2 masovna ubistva, crvena linija odavno je pređena. Ali ko je taj ko treba da kaže ovde stani, ne može dalje, povuci se nazad? Čini se niko jer institucije ćute. Sa nama su večeras u Insider debati dr. Vladimir Olić sa izborne liste, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Srpska napredna stranka. Dobrodošli, dobroveče. Dobroveče vam i gledalcima. Gospodin Branko Ružić ispred Socijalističke partije Srbije, izborna lista, Ivica Dačić, premijer Srbije. Dobrodošli. Bolje vas našao. Radomir Lazović, Zeleno-levi front, izborna lista Srbija protiv nasilja. Dobrodošli. I docent dr. Miloš Jovanović, Novi DSS, izborna lista, dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju. Dobroveče svima. Vama su suprotstavljene strane na jednom mestu, ovde u studiju Insider televizije, ali se nadam da će u cilju borbe protiv nasilja, dakle, ovaj razgovor da protekne bez nekih povišenih tenzija i da ćemo moći da se čujemo i da ćemo dobiti odgovore na pitanja koja su nam neophodna, ako ste saglasni. Gospodine Orliću, da krenemo od vas kao i da predstavljate najjaču partiju u zemlji. Nekako, kada imate vladajuću stranku, onda je i odgovornost na onome koji ima najviše narodnih poslanika, koji ima većinu u vladi, koji ima predsjednika države. E sad, tako je generalno svuda, tako je sad i ovde. E sad, u tom smislu kad pogledate, u čemu ste zadovoljni kao stranka koja je na vlasti 12 godina i da li postoji nešto gde ste grešili? Što sad možete da kažete da je bila greška? To pitate vezano za ovu temu ili ovaj uvod koji ste dali o nasilju ili pitate ukupno? Pa uvod je o nasilju i tema je nasilje. Da, čuo sam u vašem uvodu da smatrate da je Skupština mesto gde se neke optužbe iznose na račun opozicije, na račun medije i ne znam čega. Što rekao bih, već govori da ste imali određeni stav, jel tako, kad ste zaključili šta se dešava u Skupštini i kakva je čija uloga. Pretpostavljam, niste čuli uvrede na račun Aleksandra Vučića, na račun članova njegove porodice, niste čuli ni najužasnije pretnje upućene njegovoj deci, ništa od toga. Dakle, što se tiče politike koju mi vodimo u našoj državi prethodnih godina, ona je usmerena na one stvari koje su važne za ljude, koje znače dobar život, koje znače da mi imamo vremenom samo veće i plate i penzije, da imamo onu infrastrukturu koju ste nekada slušali od bivšeg režima i onih pre njih, samo slušali priče, obećanja, a nikada ništa videli niste. Ni nove autoputeve, ni dobre železnice, super brze vozove, ni nove kliničke centre i bolnice. Dakle, sve to smo uspeli da promenimo, da učinimo realnim, da ne bude na pričama samo pokazali u tom smislu da država Srbija može da bude uspešna i da može da se kreće u budućnost sa dobrim uspehom. I danas ljudima kažemo, to je, pošto smo već pokazali da možemo sve to da radimo, naša obaveza da sve to sačuvamo, da ne dozvolimo da nas vrate u mrak, da nas vrate u prošlost, kada smo samo propadali, kad ništa od toga nismo imali, nismo se čak ni usuđivali da mnogo toga možemo i da poželimo i da pomislimo.
Dakle, da moramo da nastavimo da radimo dalje, da guramo snažno i u tom pogledu da nastavimo ovu politiku dobrih rezultata. To znači, bukvalno to znači, podrška izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Jer ne sme. Moramo da nastavimo da to radimo dalje, a ovi koji vam kažu sve da stane, Srbija da stane, suštinski vam poručuju, aj mi u prošlost da se vratimo, pa opet samo njima da bude dobro. Znate, da nemate ni te dobre plate, ni te dobre puteve, da nemate bolnice, ali oni da imaju stotine miliona evra i da ih ponovo trpaju svoje džepove. Od tajkuna Đilasa pa nadalje. Jeste li u prethodnim godinama grešili kao stranka koja je na vlasti evo sad skoro 12 godina? Sigurno da svako napravi negde neke greške. Ali to nisu ove koje ste vi naveli. Kako ste rekli, u Skupštini Srbije se neko tamo nešto strašno obračunava sa jednom opozicijom. Prvo, nije to nikakva opozicija. To nije rečeno tako. To je sve bivši režim. Rekli ste, neke optužbe se tamo iznose. Evo vas pitam, šta mislite? Je li greška ili nije greška kada pustite mogućnost tim ljudima da pokažu ko su i šta su? I da ne radite njima ono što su oni radili drugima u toj istoj skupštini kada su oni njom rukovodili. Pa se sećate kako su bili izbacivani ljudi iz Narodne skupštine, kako su im bili oduzimani mandati protivustavno, kako su bili prebijani. Veoma je dobro što ništa od toga danas nemamo, rekao bih. Ako mi dozvolite, mi ćemo o parlamentu razgovarati u jednom delu emisije. Sada kad razgovaramo o... Pitala sam vas za greške zbog toga što znam što je stajalo u obrazloženju vlade za raspisivanje izbora. Dakle, tamo je stajalo da su izbori prilika da se obezbede viši stepen demokratičnosti, da se smanje tenzije između suprotstavljenih opcija u društvu, odbaci isključivosti, govor mržnje, afirmišu pravo na slobodne mišljenje i stavove. Dakle, ako smo sve to već imali, zašto onda idemo na izbore? Što se tiče tih izbora, čuli ste s jedne strane, bivši režim ih je tražio. Naravno, ne odmah. Ali to ne stoji u ovom obrazloženju. Ja vam pričam sad šta se dešavalo, da vas podsjetim kako smo došli do tih izbora. Ali ja bih vas zamolila da mi date kontekst. I obrazloženje ću da vam prokomentarišem. Nikako, ali nije problem nikako, ali što se tiče baš konteksta o kom govorite. Prvo su o mesecima pričali, nećemo izbore nikako. Prvo su govorili, sećate se, ako se samo usudi Aleksandar Vučić da raspiše izbore, e onda ćemo mi na ulicu pa će onda vidi. Pa ćemo tamo da ih jurimo po ulicama, pa ćemo da ih prebijamo. A ima sve to veze i sa temom vaše emisije sa tim nasiljem. Dakle, bukvalno nasiljem pretili ako do izbora dođe. Ali onda u jednom trenutku preumili, rekli ne, mi hoćemo te izbore. I ako ne bude tih izbora, e onda ćete da vidite kako mi idemo na ulicu, pa ćete da vidite kako smo opasni i naše nasilje ćete da vidite. Dakle, s jedne strane, rekao bih, dobro je što smo mi izašli u susret bivšem režimu, opoziciji, kako zovu sami sebe, jer uvek je blagotvorno za društvo da pokažete demokratiju u tom pogledu. Uvažavate ih koliko god manjina bili, za njih je negde neko glasao. A ko je za tu atmosferu odgovoran, gospodin Orlić? Vi imate 158 poslovnika. Kad me već pitate, sigurno ti koji prete na taj način. Kako? Kako? Pa kad neko kaže treba da završe u šahtu kao Gadafi, Vučićev brat i sin. Dakle, odgovoran je taj koji sebi to da za pravo da izgovori. A kako dođe do te atmosfere da imamo takvu vrstu razmene argumenta? Kako dođe do toga da on to kaže? Pa to morate da pitate njega. Pa zašto pitam njih? Za nas je mnogo važnije nešto drugo. Kako se društvo odnosi prema toj pojavi? Kako će, recimo, oni koji sede oko njega da se odnose prema tome? Da li ste čuli da je to neko osudio? A to je uradio čovek koji je sada ponovo sedmi, čini mi se, na izbornoj listi na kojoj ste vi, gospodine Lazoviću. Jel to znači da je to vaša zajednička politika, da ne samo da niste hteli to da osudite, nego to smatrate toliko dobrim, toliko vrednim, da zaslužuje da bude u samom vrhu onoga što možete da predstavite. Dakle, pitanje je, a kako se onda prema tome odnosite? U nekom pristojnom, civilizovanom društvu, valjda bi normalno bilo da svi kažu, pa ne, to nije nikakva politika. To nećete da kažete nikome, ničijoj deci, ničijoj porodici, da se od toga jasno ograde i da to bude nešto što je valjda nepoželjno. Ali onda vidite da nekim smatraju da je to dobro. Sve ste rekli osim da mi kažete kolika je odgovornost. Ovog važnog dela, zašto su izbori dobri? Dakle, zato što izbori omogućavaju da imamo jasan stav šta to ljudi žele u budućnosti. Da li žele ove koji prete tuđoj deci, da hoće da članovi tuđih porodica, samo ako se prezivaju Vučić, na prvom mestu završe ubijeni kao Gadafi, ili ljudi hoće nešto drugo. Narod treba da da mandat za to i da kaže, naredne 4 godine mi hoćemo da nam Srbija ide u ovom ili u onom smeru. Hoćemo da idemo u rikverc, hoćemo u prošlost propadanje i u maltretiranje i progon tuđih porodica ili hoće možda nešto drugo, hoće da nastavimo da jačamo našu ekonomiju, hoće nove bolnice, plate, penzije. Zbog toga je važno da izađemo na izbore i to naravno doprinosi, kao što ste čuli, obrazloženju vlade i demokratskom kapacitetu našeg društva, ali rekao bih i da je važan odgovor na pitanja kako ćemo da živimo i kako će ljudi da se odnose jedni prema drugima u ovoj zemlji. Dakle, razgovaramo o atmosferi nasilja, pokušavamo da smirimo i tenzije, pa hajde sada da čujemo i šta kažu
predstavnici opozicije. Sad ste, gospodine Lazoviću, i ovde prozivani. Ja bih vas molila da odgovor date i u ovom kontekstu koji pominjemo, a to je kakva je uloga medija, jer nije apostrofirana samo Skupština, već i mediji u celoj ovoj priči, kad govorimo o atmosferi nasilja, kad govorimo o korenima nasilja i o tome što nema reakcija. Dakle, da li je vama to normalan način političke borbe? Ja bih se složio sa vama i ovime što ste uputili, gospodine Orliću, pitanje vezano za Narodnu skupštinu. Da, mislim da je Narodna skupština jedna od najvažnijih institucija, ako ne najvažnija u zemlji. I potpuno je logično da ćete čoveka koji vodi pitati da li nasilje može da dolazi baš iz te institucije. Ja sam imao tu neprijatnu priliku da me nakon govora u toj istoj Narodnoj skupštini sačeka jedan od bivših poslanika SNS-a na stepeništu skupštine i da me napadne zbog onoga što sam govorio u skupštini. To su neke stvari koje, kao što možete da vidite, najdirektnije dolaze od vlasti, da vi imate političare vlasti koji na sve načine šire govor mržnje, napade, podmetačine i laži prema ljudima sa kojima se ne slažu, a onda imate režimske medije koji to prenose dalje i na kraju dođete do toga da vas napadnu na ulici. Ali to je nešto o čemu smo mi puno govorili. Ono što je važno ovde da istaknemo, a što je i bila tema i ovih protesta i u prethodnih godinu dana, zaista se puno o tome govorilo, jeste uloga medija. Dakle, mi smo isticali to i u Narodnoj skupštini. Imate 40-godišnje istraživanja koje govore da ukoliko je javnost izložena nasilju sa medija, da ćete imati povećan broj i porodičnog, i nasilja na ulici, i svakog drugog nasilja prosto u jednom društvu. I ja se onda pitam, ako to znamo, a znamo, zašto onda taj REM ne radi svoj posao i ne uredi tu medijsku scenu Srbije? Ne, vi ste se tada pitali zašto onda ne pogasimo medije koji ne rade onako pa... S jedne strane ćemo da poštujemo zakon, a s druge strane ćemo da ugasimo medije. Čini mi se da je možda to istrgnuto iz konteksta, ali u redu, ja mogu da objasnim. Da, dakle, ono što ta uloga koju režimski mediji imaju u našem društvu je svakako pogrešna. Oni su u svakom slučaju podržani od strane vlasti, podržani su od strane čak i lokalnih samouprava u kojima prosto ne deluju. Oni dobijaju novce na konkursima kojima ne bi trebalo da dobijaju. Oni krše sve zakone, krše propise, krše ono što su etički propisi. Dakle, dozvolite mi da mislim da u našem društvu nema mesta za takve medije. Ne bi trebalo da ga bude. Ali gašenje tabloida, ali dakle, niste nudili nikakav drugačiji način nego hajde da ugasimo tabloid. Mi smo baš dosta govorili o tome kako treba oni da se finansiraju, da ne treba da krše te zakone. I ja mislim da negde, mi smo se najviše fokusirali na TV Pink i TV Happy koji koriste javno dobro. Oni koriste nacionalne frekvencije. Dakle, nacionalne frekvencije bi trebalo da se koriste za nešto u opštem interesu. Ne možete mi reći, čak smatram, odnosno ja sam na toj sednici govorio, evo sad ću i sada kažem ovde, ni gospodin Orlić, ni gospodin Ružić mi ne mogu reći da je normalno da imamo društvo u kojem voditelj sa pištoljem vodi program. Ili da nas na TV Happy-u dogovaraju se gost i voditelj, da li je bolje ubijati naše aktiviste nožem, sekirom ili puškom? Ili da govore osuđeni silovatelji o tome, da govore o tome da se otvara... Šta su radili, tarot ili horoskop su otvarali, silovatelju i žrtvi. Dakle, znate šta? Ne može me niko ubediti da je to normalno. Dobro, i zato ali kada ako nije, i samo sam ovo teo da završim. Znači, kada se to otvori u Skupštini, dakle, ja sam puno puta baš to govorio, pitao sam, je li to normalno? Znate šta su odgovori vladajuće većine? A to mislim da je odgovoran gospodin Orlić. Odgovori su ti radiš za strance. Ti si strani agent. Čuj ja, strani agent, zbog toga što postavljam pitanje da li možemo da napravimo Srbiju da bude bez nasilja. Ili kada govorimo o toj ekonomiji koju ste pomenuli, gospodine Orliću, znate šta, 2 miliona ljudi u Srbiji je na ivici siromaštva. Znate šta to znači? Možda vi ne znate, evo da vam kažem. To ste vi izračunali. Ako im se, pa ne ja, nego to... To ste vi izračunali. Pa to su zvanične statistike. Ako im se pokvari mašina za veš... Razumete se i u tarot i u vođenje programa, ako im se pokvari mašina za veš, ljudi nemaju da je poprave. A nikako ono što ste bili pitani. 2 miliona ljudi je na toj ivici. Treba da stanu, a dobre treba da dobiju prostor da se razvijaju. Samo to neko odgovori, ovako ćemo svojstvo. Evo, odgovorite, dakle, između ostalog, da ne bude da to preskačemo. Kada se priča o atmosferi u Skupštini, evo, gospodin Orlić govori da niko nema pravo, a slažemo se da nasilje ni na jednoj strani ne sme da postoji. Niti rečnik uvreda, niti bilo kakve pretnje. Kada se bilo čija porodica pominje u parlamentu? Ma, molim vas, pa naravno da osuđujemo to u svakom smislu. Znači, u svakom smislu osuđujemo. Jedini problem jeste to. Što vi imate, ima toga sa svih strana.
ali ga ima more jedno dolazi sa more jedno dolazi sa vladajuće stranke i onda imate kap koju mi treba da osuđujemo. A more dolazi, kiša pada uvreda na ljude koji su u poziciji i sad vi kažete treba osuditi. Da, mislite da je meni problem da osudim neko nasilje ili neki govor mržnje? Pa grdno se varate. I kako vam je završio taj kao sedmi na listi? Uvek ću to da osudim. Kako vam je taj završio kao sedmi na listi? Osudite vi to more, tu kišu koja se sliva na glave ljudi iz opozicije. Vi u tome učestvujete. Vi u tome učestvujete, vi to promovišete, vi se time bavite. Svaki sekund koristite da prenesete takav govor mržnje i dalje i kao predsjednik skupštine umjesto da radite u javnom interesu. A vi ni sekund da osudite kada nekome decu napadaju. Vas niko nije prekidao dok ste govorili. Dozvolite da svako odgovori, kako se ovo ne bi pretvorilo u istovremeno. Ja sam obratio da je nešto htio da mi kaže. Imat ćete priliku da odgovorite ukoliko budete želeli. A sa druge strane, zašto postoji problem da se osudi? Pa i da vi osudite ako vaši poslanici koriste govor mržnje. I da svako... Samo da vas pitam, da li ste vi čuli da je neko od nas govorio da tuđe dete treba da bude ubijeno na zverski način? Ne, niste. Ne, niste. Dakle, tu ne možete, koliko god neko hteo na silu, koliko god neko hteo na silu da stavlja znak jednakosti i nemojte da pričamo o tome kao to je jedino, pošto to je valjda najvažnije. Jer ima nešto strašnije od toga. Meni je nešto strašnije od toga nego da nečiju decu napadaju. Da će me ubiti za Vidovdan. A je prošao Vidovdan pa ste živi zdravi. Šta pričate? Ajde, nemojte da se bavimo gluposti. Pa čekajte, kako možete tako da govorite? Na sedmom mestu vaše liste završio čovjek koji kaže da tuđe dete treba da bude ubijeno. Ali da će ga ubiti za Vidovdan? Pa kako on imate toliko obraza da ne možete to da kaže? Jel vam fali šta? Nastavit ćemo. A kako je ovaj kod vas sedmina lista? Kako je ovaj kod vas sedmina lista? Gospodine Orliću, izvinite, gospodine Jovanović, pokušavamo da razgovaramo razmenom argumenata. Imat ćete dovoljno vremena da iznese svako svoje. Samo nemojte da govorite u glas jer vas niko neće čuti. Dakle, i odgovor koji dajete ništa neće vrediti. Izvinite, gospodine Jovanoviću, hoću sada vas da pitam. Dakle, sad da kažem tenziju u društvu i da vas podsjećam i ne moram. Evo, i ovo su sada tenzije. Dakle, kako izbori smanjuju tenzije između suprotstavljenih opcija u društvu? To je pitanje. Pa jeste, to je pitanje. A to pitam između ostalog, na primjer, što ste, recimo, često ste voljeli za vlast da kažete da je siledžijska. I sad, ono što je tu pitanje, zašto postoji potreba da se za neko kaže da je siledžija, umjesto da se, ako je već siledžija, podnese krivična prijava, prijavi institucija i da se institucije bave siledžijama, kriminalcima, lopovima i svim onim što se da čuti. Gospođo Trninić, postavili ste pitanje na koje ste sami dali odgovor u uvodu. Rekli ste da institucije ćute, one ćute i rekli ste da partijska knjižica rešava sve. Zato što smo mi zamenili pravnu državu partijskom državom. Ne ja, Aleksandar Vučić je zamenio pravnu državu u Srbiji partijskom državom. Vraćate se na siledžijski karakter ove vlasti, ali mi dozvolite u vezi s porodicama. Nije baš da su svi pominjali porodice. Ja lično, stranka koju vodim, koalicija čiji sam deo, dakle Srpska koalicija NADA, POKS i Novi DSS, nikada ničiju porodicu nismo uzeli u usta. Ne bi mi tako nešto palo na pamet. Moju su porodicu pominjali u režimskim medijama. U redu. Kad kažem u redu, mislim da nije u redu. Jer u politici stvar mora da bude načelna. I neko ko se koriste ličnim argumentima pokazuje neverovatnu slabost. Dakle, on nema argumentovan stav kojim će braniti sopstvenu politiku. Čim pređe na lični nivo, znači da ti koji prelaze na lični nivo nemaju čime da brane svoju politiku. To je jedina suština. Za mene je politika načelna stvar, uvek bila, uvek će biti i načelno kritikujem koliko god ponekad ta kritika može biti oštra, ali je kritika politička i načelna. Siledžijski karakter, odgovorit ću vam vrlo konkretno. Nama su na Voždovcu pre nedelju i po dana razbili prostorije. Imate polomljena stakla na dva mesta, oblepljeni plakati moje malenkosti sa šiptarskim albanskim kečetom na glavi i niz drugih plakata. Dobro, to je neka vrsta prljave kampanje. Ja čak nemam i neki veći problem s tim u smislu što me to mnogo ne dotiče, ali ne mislim da je to dobro za Srbiju. Pa nije dobro, ali... Nije dobro, ali slušajte, samo završim. Kad se polome stakla, tu smo već blizu fizičkog nasilja. Drugi primjer. Tako je, ali vi kažete, ali dobro, pa nije dobro. Vi to morate prijaviti nekome. Prijavili smo, podnijeli smo krivičnu prijavu. Gospođo Trninić, podnijeli smo krivičnu prijavu. Dobro. Aj, razumite me. Kad kažem dobro u smislu ja ne kuka mene, to ne dotiče. Naravno da nije dobro, zato je sam opozicija, pobogu. Ne moram baš sve da crtam uz dužno poštovanje, ne mislim na vas. Mislim da bi trebalo u zemlji u kojoj je ovakva atmosfera, treba biti baš jasno. Suzana, dozvoljavate. Izvolite. Gospođo Trninić, izvinjam se.
Dakle, naravno da nije dobro i zato sam kvalifikovao vlast kao siledžijsku. Drugi primjer, nas nema puno na režimskim medijima. Kad kažem nema puno, nema me godinu i po dana. Od 3. aprila 2022. godine nisam gostovao ni jednom. U redu, to su njihova pravila igre, ja mislim da su nedemokratska, da su kukavička, ali to je sad druga stvar. Ja idem po terenu. U 3 navrata se desilo da me dočeka 100 naprednjaka ili ti članova Srpske napredne stranke sa štandovima u majicama Aleksandra Vučić, gde opkole naše ljude i naše štandove i hoće da nas onemoguće da razgovaramo sa građanima. Ja mislim da je to siledžijsko ponašanje. Kada neko dođe i kaže niste dobro došli u Zrenjaninu, a ja pitam, izvinjam se gospode, je li ovo vaš grad, samo vaš grad, stranački grad ili grad svih Srba? Pa jeste, pa nije i sad tu cmuc, naravno, ali poruka, idi iz ovog grada, ti nemaš pravo da dođeš i da pričaš sa građanima Zrenjanina. Isto se desi u Kikindi, isto se desi u Rumi. Ako to nije siledžijsko ponašanje, izvinjam se, ja ne znam šta je. Tako da imate nekoliko stvari uz naravno prljave kampanje lične, hoću da vam kažem, to nije dobar metod. I za kraj, kad me već pitate. Način na koji se vodi debat. Bilo je i ranije polemika i ovakvih i onakvih stvari, ali nažalost SNS, ja pamtim moje diskusije o Kosovu još 2017. 18. s Petrom Petkovićem, Markom Đurićem i tako dalje. Nikad se nije dešavalo da vas baš toliko prekidaju, da preklapaju, da ne žele argumentovanu raspravu. Ta vrsta odsustva, moram to da kažem, i kulture i dobrog vaspitanja, nekih moralnih obzira koji su se zagubili, nikad nije postojala. Ljudi, bavimo se politikom, branite političke stavove, mi ćemo svoje. Ništa više, ništa manje. Dakle, naravno da nije u redu i zato mislim da su nam potrebne korenite promjene. A znate šta je suština? Ono što ste rekli u uvodu. Partijska knjižica, institucije ćute. Ne može da se desi. Inače, ne mislim da je Sava Mala s onim što se dogodilo tragedija zbog 2-3 kuće. A znate gde je tragedija tu? Što su građani zvali policiju, a policija se nije javila. U državi gde policija više ne sluša građane i neće da izađe na teren kada je građani zovu, znači da gubite državu. Tu je najveći problem bio. Ali kad je DSS bio na vlasti, tada partijska knjižica nije bila važna. Mnogo manjoj meri. Pa ne možete da porediti tu situaciju. Pa kakvi su bili mediji u to vreme? Pa znam, ali nije trebalo da bude uopšte. Pa nije stvar. Gospodin Jovanović, sjećate se medija 2004. 2007. i sada. Čekajte, ozbiljno. Ali gospodin Jovanović, možete da porediti ta dva perioda. Pa ne možete ni da poredite da li ima malo ili ga ima puno. Eto, prihvatam i tu odgovornost. Onako nisam bio tamo. Ali gledajte, zato predlažemo Srpska koalicija NADA suštinsku promenu. Evo sad pred svima. Svaka vlast i neka naredna će moći da dođe i onako će biti mnogo manje beskrupulozno nego ova, ali možda iskušenje da tu sistemsku grešku u našom sistemu prosto na neki način iskoristi. Zato je promjena izbornog sistema ključna stvar, da konačno glasamo za ljude po imenu i prezimenu. Za gospodina Orlića, gospodina Ružića, gospodina Lazovića, za mene po imenu i prezimenu. Većinski sistem bit će locirana odgovornost, ljudi će pitati za zdravlje svakog od nas šta se događa. Pod jedan, pod dva, bit će malo veći kvalitet političke elite i ono što je najvažnije, pod tri, stranke više neće imati tu snagu da budu jedne vojske, koherentne, gde jake hijerarhija. Baš to, stranačke vojske, toga više neće postojati. Hvala. I kao takve, završam, posljedna rečenica, kao takve, neće moći da utiču na medije, na institucije, na policiju, da kažu policiji, nemojte da se javite, mi nešto bespravno rušimo, građani će zvati, a vi nemojte da se javite. Ili objekat na Pančićevom vrhu. Ili 1000 drugih primjera koje možemo da damo. Dakle, to je sistemska promjena, nezavisno od SNS-a, od mene, od Janka, Marka. To mora se menjati, to su korenite promjene za koje se zalažemo. Mogu samo 30 sekundi da se osvrnem na ovo pre nego što pređe gospodin Ružić. Ne mogu da ne dam gospodinu Ružiću već neko vreme razgovaramo. Samo da ne zaboravite to da ne krenete posle. Ja mogu da vam dam papirolovku ako hoćete da zapišete nešto. U suprotnom smeru, ne treba mi papir, treba mi samo prilika da nešto kažem. Evo, hoćete odmah posle gospodine Ružiću. Gospodine Ružiću, dakle, ono što je pitanje malo pre pomenu zdravlja, gospodine Jovanović, pitaju se ljudi iza zdravlja SPS-a kad su ovakve atmosfere, na primjer, u Skupštini Srbije. SPS je nekada znao da reaguje na stvari koje su im neprihvatljive, koje nisu deo njihove politike. Dakle, gde je nestao SPS u parlamentu kad dolazi do ovakvih vrsta? Gde je nestao SPS da kaže da treba smiriti atmosferu nasilja i pozvati suprotstavljene strane da smire tenzije? Pre svega, ja se osjećam ovde diskriminisanim, pod jedan, s obzirom da sam dobio 4. tek pravo da govorim, ali dobro, to je mala šala. To će javnost da prosudi. Što se tiče, samo da jednu stvar kažem, ono što je rekao gospodin Jovanović, nije većinski sistem dobar za Srbiju. Mislim da je najbolja kombinacija
proporcionalnog, personalizovanog sistema koji može upravo da zadovolji i teritoriju i ličnosti i naravno partije i partijske infrastrukture. To je mnogo bolja stvar, ali da ne pričamo o tome. Gde je nestao SPS? Mislim da nije nestao nigde. 33 godine kormilarimo raznim procesima, državotvorno orijentisani. Kažete sebi sad kad slušate ovu raspravu, gde smo izgubili 33 godine mi iz SPS, ako smo danas posle 33 godine ovde da razgovaramo na ovakav način, u atmosferi nasilja, jednoj podeljenoj državi. A ko je postao svih ovih 33 godine? Evo da se ne uvrede, da se ne uvrede kolege s ove strane, a naravno i gospodin Orlić. Ja se ne sjećam da su nekad nastali oni pre 33 godine. Pa vi ste rekli, govorimo vama. Pa ne, vi ste nova neka. Nije važno kako SPS živi, nego građan. Ne, nemojte, pa hoćete da polemišemo. Vrlo rado. Evo ja bih dozvolio da rekla, možete samo da završimo s ovim delom. Koleginica Trninić, da treba da svi govorimo onome tako što... Tako je, tako, izvolite. Što jesu nama postavljena pitanja. Dakle, ja ne vidim da je SPS nestao. Mislim da smo uvek igrali veoma krucijalnu ulogu. Pa svih ovih 33 godine. I kada je bilo teško, i kada je bilo lepo, i kada je bilo dragoceno da se izborite za Dejtonski sporazum, za Republiku Srpsku, za rezoluciju 1244, za formiranje vlade... Za smirivanje tenzija u parlamentu, danas, za poštovanje zakona, je, za pitanje kako institucije funkcionišu. Da se okrenemo prema Evropskoj uniji, na primjer, što je bilo 2008. Pa smo 2012. prihvatili naravno stav građana, što je prirodno. Dakle, legitimitet građana je najvažniji. Nosioci suverenosti, to je kao kada pitate gospodina Orlića, on je predsjednik parlamenta, jedne od najznačajnijih institucija u državi. Ja se slažem. Ali on predstavnik nosilaca suverenosti ove zemlje. Dakle, većina tih nosilaca se opredelilo za neke narodne poslanike koji su izglasili upravo gospodina Orlića. Sad treba da napadamo gospodina Orlića zato što on ima ovakve manire. Ili onako manire. A je li to do manire ili je do poslovnika koji kaže šta gospodin Orlić ili bilo ko drugi ko se nalazi na mestu? Ne mešam se ja sad šta radi gospodin Orlić, to je njegov posao. A kako da se ne mešate u to da li neko krši poslovnik? Pa nisam u Skupštini, evo sada ću biti, ja sam posle tri izborna ciklusa... Evo samo ćemo da... Ja sam posle tri izborna ciklusa sad odlučio da budem na listi. Tako da bit ću na izbornoj listi kada uđem u parlament. Ja sam bio nekada i šef poslaničke grupe. Znam da se svi razlikujemo, svako ima svoje neke senzibilitete, sentimente, manire, ponašanje i tako dalje, ali ova vaša postavka da SPS-a nema nigde, pre svega u smirivanju, pa nemojte, molim vas, dakle, mi smo jedini koji donosimo političku stabilnost svih ovih godina. Pa, kako čime? Pa čime? Time što učestvujete, evo ga, gospodin Jovanović. Da li je SPS, da li... Čekajte, pa je to politička stabilnost? Jel želite da imate vladu ili ne želite, ili hoćete nestabilnost? Hoćete anarhiju? Evo ga gospodin Jovanović. Ko je podržavao manjinsku vladu Vojislava Koštunice? SPS. Jel tako? Evo ga gospodin, dobro, nije bio tad tu nešto ekstremno eksponiran. Ali ko je formirao vladu između, izbor je bio 2008. između Srpske radikalne stranke. Dobro, ajde da se ne vraćamo. Ne, moramo se vratiti. Pitate me za stabilnost. Ko je tada doneo odluku i zahvaljujući kome se Srbija okrenula Evropskoj uniji u sve rizike koje imamo sa Evropskom unijom? Pa upravo zahvaljujući SPS-u, Ivici Dačiću. Ja ću da preformulišem, možda ćete me bolje razumeti, gospodine Ružiću. Ko je prihvatio stav građana kad je Toma Nikolić pobedio na izborima 2012. Pa naravno, SPS. Je li Tadić izgubio? Jeste. Jesmo formirali vlast? Jesmo. Jesmo 11 godina zajedno sa svim nekim, na strateškom nivou sve funkcioniše, rekao bih, u 99% fenomenalno. U nekim taktičkim varijantama i varijacijama ima problema. U kojim taktičkim imate probleme? I na lokalu i tako dalje, ali nikada to nije ugrozilo tu strateško opredeljenost za državotvornošću, očuvanju državnog razloga, socijalnoj pravdi, borbi protiv nezaposlenosti, ekonomskom razvoju i tako dalje i tako dalje. Ali pošto sam vam uzeo vreme, recite mi šta ste... Niste uzeli vreme, znači samo vi po pitanju atmosfere, kada je reč o atmosferi nasilja, koja je i tema ove emisije, delite mišljenje Srpske napredne stranke, dakle da... Ne deli. Pa... Što bi ja delio... Pa rekli ste sada, vi ste u 99% osim u jednom saglasni sa politikom SNS. Ne, ja vam pričam o strateškim državnim pitanjima. Dobro, a ovo nije strateško pitanje. Ja da delim mišljenje Srpske napredne stranke, ja bi bio u Srpskoj naprednoj stranci. Zašto nasilje nije strateško pitanje države, gospodine Ružić? Socijalisti i Srpska napredna stranka imaju jednu nit koja nas vezuje,
a siguran sam i deo opozicije. Ljubav prema Srbiji. Srbija je jedna, partija ima mnogo. Ali to da mi budemo identični, pa onda smo isti. Dakle, dajte malo da razmišljamo različito, da imamo drugačije manire i tako dalje. Evo, gospodine Ružiću, dakle, vi ste bili ministar koji je podneo ostavku nakon ribnikara. I sada kažete da borba protiv nasilja nije deo strateških pitanja. Borba protiv nasilja mora biti deo strateške. Vi sad ovde zamenjujete teze. Pa ja razumem dakle, kad neko podnese ostavku. Dakle, borba protiv nasilja je valjda obaveza svih nas. A odgovornost za nasilje nosimo svi mi. Dakle, gospodin Orlić i ja i kolege iz opozicije, svaka opozicija, možda neka buduća vlast i tako dalje. Znači, taj narativ koji se koristi, sve ono što smo nasledili iz nekih ranijih vremena, ne možemo sve stavljati na pleća Srbije, nekog establishmenta, rukovodstva Srbije pre 5. oktobra, nakon 5. oktobra i tako dalje, već moramo sagledati, jer, pazite, kao tabloidizacija medija, kao nasilje koje kao društveni fenomen postoji svuda, u svakom društvu. Dakle, toga ima. Mi moramo to da preveniramo. Ne da se bavimo nekim posledicama, nego uzrocima. Ali kad već, da, samo još ovaj gospodin Orlić je na redu, kada već o ovome govorite, da li to znači da sve ovo što se danas dešava je tako nekako samo nastalo, da ne vuče korene u svim tim politikama čiji ste sastavni deo bili godinama, nego je tako se samo pojavilo? Ja sam rekao da smo svi odgovorni. Je li to dovoljno? Ili trebate elaboraciju? Šta treba da vam kažem? Zavisi o čemu pričamo. O čemu treba? Pa znate šta je refleksija? Vi mislite da je refleksija krize u bivšoj Jugoslaviji bila pozitivna? Pa naravno da nije. Da li je ona izazvala nasilje? Naravno da jeste. Da li je bilo loših epiloga? Naravno da jeste. Da li iz tog vremena još crpimo neke negativne tendencije, naravno da crpimo. Zato što neko nije radio dobro svoj posao. Ko nije radio dobro svoj posao? Pa kogod je trebalo da radi i da rešava te probleme koje vi sada navodite. Znate ko to rešava? To se rešava, znači više partijski sistem je uveden kada je uveden, je li tako? Ko je zaslužen za to? SPS. Je li tako? Jesu bili raspisani više partijski... Više partijski... Građani su glasali kako 90. tako će glasati sada 17. decembra. Većina je odlučila kao što je ne većina, nego je narod, eto, hteo 5. oktobra da se izbori sa nepravdom i izborio se. I sad vi meni pričate o nečemu što je bilo pre 20 godina. Ne pričam, mi poslednje pitanje. Izvolite, gospodine Orliću, da odgovorite na sve ono što ste želili, pa da nastavimo. Da, pa slušali ste svašta, naravno. Sad kad bih ja krenuo da vam pričam kako to izgleda kada nama bukvalno svake nedelje, ali bukvalno svake nedelje negde razbijaju stranačke prostorije, napadaju i prebijaju ljude, a da vam ne govorim da smo verovatno jedini kojima su stranačke prostorije i zapalili. I onda kao ritualno oko vatre što igraju negde. Onda su se veselili što su te stvari uradili. To da li vas negde cene ili ne cene u nekom gradu, pa verovatno je mnogo bolje pitanje što vas ne cene i u vašoj partiji. Zbog čega? Čime ste to zaslužili? Pričamo o nasilju i ponašanju u Skupštini. Samo da vas pitam, ko je ovo radio i kad je ovo bilo? Ovo je dakle vaš zajednički juriš, kad ste kao linč rulja se zaleteli u predsednika Republike Aleksandra Vučića. Kada, kako i zbog čega? I čime je to zaslužio? Time što je došao na sednicu Skupštine Srbije da govori o Kosovu i Metohiji. Došao da ponudi ruku saradnje svima i da kaže u sve razlike i sve ono što jedni drugima kažemo. Nekada i sa previše strasti. Valjda postoje neke stvari koje se tiču svih nas. Došao da govori o tome šta možemo da radimo po jednom od najvažnijih državnih pitanja. A vi ste se prema tome poneli kako? Zaleteli se da prebijete predsednika Republike. I sad govorimo o tome ko provodi nasilje i ko ga pokazuje. Pa zbog ovoga su vas napuštali kompletni odbori, računajući, čini mi se, i pokrajinski na Kosovu i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici, ali svuda. Dakle, sad, na osnovu ovog primjera vi vidite ko to nasilje vrši i ako pričamo o tome kakav primjer dajemo deci. A kako mislite da će deca da reaguju kad ovo vide? Šta će da zaključe? I koje će modele ponašanja da ponavljaju? E sad, nećemo da ostavimo ništa, sad ćemo da pokažemo šta ste radili. Dakle, a ko je ovde? Izvolite, recite, ljudi su gledali se. To ste sada vi drugi. Hoću da kažem da me ne prekidate kao što niste ni drugi. Ko je ovde? Ovo ste vi drugi. Ovo je sednica na kojoj mi raspravljamo rebalansu budžeta. I kao što su se ovi lažni desničari zaletali da tamo provode najgore i najodvratnije nasilje u Skupštini Srbije, ovo ste radili vi ostali.
uz opet pomoć ovih prvih. I kao što vidite, i po pitanju njihovog odnosa i prema institucijama, i prema nasilju, i šta nam i kako gledaju deca, nikakve razlike među njima nema. Kao što nema ni u mnogo čemu drugom. Ali mi sad, vidite, govorimo o tome da treba da obezbedimo više novca da se uspešni ljudi u ovoj zemlji leče, da povećamo plate, da povećamo penzije, da isplatimo novac za svako dete u ovoj zemlji. A njihov zajednički odgovor na to bude, e ne, sad ćemo mi da pokažemo kako smo mi opasni, kako ćemo mi nasiljem da sve to sprečimo. I onda gledate kako tamo vrište odrasli ljudi, kako skaču po klupama, ovo ste videli Ćuto Jovanovića kako skače po klupama u Skupštini Srbije, kako se zaleću da se fizički obračunavaju sa drugim narodnim poslanicima. Govori narodni poslanik Jahja Fehratović da je on sam otac deteta koje je bolesno i da zbog toga hoće da podrži rebalans budžeta, jer smatra da država koja ima više sredstava da za lečenje dece izdvoji, zaslužuje podršku. A šta oni rade, divljaci neobični? Zaleću se ka čoveku, gospodine Orliću, puštaju mu muziku dok to govori. Ja neću dozvoliti da vi moje goste u emisiji zovete divljacima. Ja sam rekao da su to oni koji su to radili. Ne. Samo ovako, da se razumemo oko nečega. Da li vi mislite da nisu divljaci oni koji se zaleću u narodnog poslanika dok govori da je otac bolesnog deteta? Ja ne želim vama da dozvolim, jer ovde ne želim da promovišem bilo kakvu vrstu verbalnog nasilja. Dakle, ovde, na ovoj televiziji, to nećete raditi. Kako je nasilje, kažete vi meni, verbalno ili fizičko kad se zalećete u čoveka koji kaže da mu je dete bolesno? Evo ovako, hajde da se vratimo. Da se vratimo na priču koja nam je tema. Kad te stvari radite, i baš vam veliko hvala što samo mene prekidate, ne dozvoljavate da odgovorim na to ko se i na koji način ponaša. Moram da reagujem, pokažete za druge goste da su divljaci. Za one koji su to radili, jeste vi njih prepoznali u tome da su to radili? Jeste vi njih prepoznali među onima koji su puštali muziku Jahji Fehratoviću da govori da mu je dete bolesno? Da li ste njih prepoznali među onima koji su govorili da treba da bude prebijen, pa onda silovan, pa ubijen sin Aleksandra Vučića i brat Aleksandra Vučića? Da li ste njih prepoznali u tome? I sad neko kaže, to su radili ovi drugi. Kao ovaj što sedi do mene, to je njegova lista pričala, ja nisam nikada. Ali ste vi rekli da ćete sa njima da idete zajedno, da pravite vlast i većinu, ako negde matematika bilo koja dozvoli da vi budete u prilici da rušite Aleksandra Vučića. I to ste rekli doslovno tako, na svim nivoima. I u čemu je onda razlika? Dakle, nemate problem da budete zajedno, da zastupate istu tu politiku koja kaže da treba da bude ubijeno nečije dete, a onda šta ćemo sad da se ograđujemo, da se pravimo da se to nije desilo. I onda ćemo sutra da kažemo, a ne, znate, to nema nikakve veze, to je nešto drugo. To je sve isto. Nije to drugo, to je identično. Hvala, gospodine Orliću. Dakle, ako ćete svi da provodite onu politiku koju sad treba valjda da zastupa lista, koju direktno pod šapom drži Dragan Đilas, i odlično što ste malo pre rekli imenom i prezimenom. A kako to da se taj Dragan Đilas nigde ne pojavljuje kao nosilac imenom i prezimenom? Kad svi kažu da je gazda, kad svi kažu da je glavni tamo za ove drugosrbijance i građaniste, kad vi kažete da ćete zajedno sa njim njegovu politiku da provodite, a što se ne pojavi taj čovek jednom po prvi put svojim imenom i prezimenom, pa da vidimo šta narod misli o tome. I da li hoće da podrži ili neće vašu zajedničku politiku, nema tu ništa ni levo ni desno. To je dakle samo jedna stvar, to je jedan besomučni juriš, jedna histerična kampanja prema jednom jedinom čoveku sve vreme i prema članovima njegove porodice koji su valjda krivi zbog toga što se prezivaju Vučić. Hvala, gospodine Orliću. Evo, izvolite, gospodine Orliću. Gospodine Orliću, evo, sačekajte da... Što pripada porodici tog čoveka. Gospodin Lazović, gospodin Jovanović. E, to je sva njihova politika. Evo, vidite, ja mislim da je ovo baš jedan dobar primjer koji smo mogli da vidimo ovde, baš u emisiji, da građani mogu da vide kako to izgleda kada vi zapravo na tim sednicama na kojima mi učestvujemo, oni žele da nas prikažu kao neke neprijatelje. Uvek su to neke teške reči, mi smo izdajnici, mi smo plaćenici, mi smo to. To vama niko nije rekao. Lazović, ja to vama nisam rekao. Ja pitam što ste vrištali, što ste divljali. Mogu samo da kažem. Evo, baš ću vam pokazati. Što ste pokušavali da prebijete nekoga? Sačekajte da odgovore, imaćete priliku da replicirate. Eto, nećete verovati da ima nekih pravila ljudskog ponašanja koje nemaju veze sa vašim odlukama, pa ako možemo samo da... Opet ću ja da čekam celu emisiju, opet ćete vi mene da prekidate. Nećete, sačekajte da odgovore na ono što ste iznali. Ako ste mislili da ste me prekidanjem na neki način sabotirali, grešite. Dakle, šta želim da kažem? Vi ste sami sebe sabotirali za ceo život. Gospodine Orliću, nemojte prekidati sagovornike, molim vas. Pa jel ovo nije? Ja mi se obratio ponovno. Izvinite, izvolite, gospodine. Što se obraća ako ne želi da vam odgovorim? Ja se stvarno izvinjamo. Znači, najbolji primer koji mogu građanima da dam jeste samo da pustimo gospodina Orlića da priča i vidjet će sve kako izgleda nasilje. Dakle, mi dođemo na te sednice. Mi dođemo na te sednice baš u Skupštini Srbije. Recimo, ima prethodno je bilo o budžetu i pazite šta su neki naši zahtevi. Mi tražimo da se uvećaju davanja za dečiji dodatak. Da se ljudima kojima je potrebna socijalna pomoć, ona ne ukida. Da se poveća energetska ef
efikasnost stanova, da se neka druga grejna tela uvedu, da ojačamo položaj Saveta za borbu protiv korupcije. Ja sam namerno doneo sam svoj govor iz Skupštine, da namerno vam pokažem čime se mi bavimo u Skupštini, a na kakve odgovore nailazimo. Zašto bi odgovor na to da se izgrade novi studentski domovi bio vi ste plaćenik, vi ste izdajnik, vi ste... Čemu taj govor mržnje konstantno? To niko nije rekao, ukoliko bi neko želeo da... Ja bih najviše voleo, ako bi neko želeo da mi objasni kako je nacionalni stadion, recimo, bolja investicija od studentskih domova. I to sve vreme tražim. To sve vreme tražim i od Siniše Malog, i od Ane Brnabić, pa i od gospodina Orlića, kada mu po stoti put kažem da ne može da se dobacuje sa svoje pozicije, nego da uđe u razgovor. Ja bih voleo da čujem, da mi objasni kako nacionalni stadion, a ne studentski domovi. I to je ono o čemu se radi. Dakle, ljudi vide da vi gasite mikrofon, da vi prekidate, da vi nećete da odgovorite, to se prenosi dalje u društvu. To dolazi do ljudi i onda oni kažu, razumete, oni vide to jedno potpuno nasilje. To je nasilje također. Kako se prenosi ali, dalje u društvu kada vi skačete po klupama u Skupštini Srbije? Ali je također nasilje i to kada kako vi nećete, prenosi, kada gospodin Ružić, i, ali moram da pohvalim način koji, barem jednu stvar moram da pohvalim, to je što ste rekli da nas, možda vezuje ljubav prema Srbiji. Pa evo, ajde da se složimo onda barem danas da možda, evo, okej, ne vidimo kako ta Srbija treba da izgleda na kraju puta, ali je volimo. I onda ako je volimo, onda bi ja voleo da čujem, evo, vi ste rekli za stabilnost, da ste vi nekako stalno SPS učestvovali u toj stabilnosti, a nije stabilnost kad ste vi na vlasti. Nije to poenta da je SPS stabilan, nego je poenta da su građani stabilni. Vi ste kao socijalistička partija, što bi valjda trebalo onda da se zalažete za boljitak svih građana, dozvolili sebi da učestvujete u vladama koje su dovele do toga, a pominjao sam to, pola miliona ljudi ispod granice siromaštva, 2 miliona na granici. Pazite koja je inflacija. Vi ste tu nešto pobrkali, Lazoviću. Pola miliona ljudi ostalo bez posla u vreme vaše tajkune Đilas. Duplo su poskupeli proizvodi opšte potrošnje koji su ljudima najvažniji. Dozvolili ste da u obrazovanju ljudi koji rade u obrazovanju imaju tako niske plate da su ispod proseka. Došli ste do toga da recimo za minimalnu zaradu ne možete platiti minimalnu potrošačku korpu, niti za prosečnu potrošačku. I na to se misli kad se kaže stabilnost. Misli se da ljudi nemaju neizvestnost, da nemaju strah, da se ne boje za egzistenciju. I onda... Izvinite, gospodine Ružiću, samo da završim. Dakle, poenta je sledeća. Dakle, poenta je sledeća. Građani, kao posledica vaše i vlasti SNS-a, žive lošije. Oni se boje za svoju ličnu bezbednost i bezbednost dece. I oni su okruženi kriminalom i korupcijom. I to su tri krize, ili deo jedne iste krize, koju mi kao Srbija protiv nasilja želimo da rešavamo. Želimo da budemo u prilici, da budemo sledeća vlast, nova vlast, ne više opozicija, i da uredimo ovu državu tako da ljudi se ne osjećaju strah da šalju decu u školu, da se ne osjećaju strah za svoju neizvesnost, da vi možete da idete i na odmor, da možete da imate dovoljno, da preživite, da se ne vatate odmah za najjeftiniji proizvod, onaj s crvenom ili zelenom cenom, da se odmah hvatate za njega, nego da živimo dobro i da vratimo osmeh ljudima na lice. To bi bila stabilnost koju mi zagovaramo. A ne da smo zadovoljni time što smo eto od ne znam koje godine, odnosno od uvek, kako mene pitate, u vlasti, jer tu imate tu malu pauzu koja je očigledno zanemarljiva, što ste vi konstantno u vlasti. Da to nije razumete? Znači, to je stabilnost koju tražimo. Hvala, gospodine Lazović. Odgovorit ćete, gospodin Ivanović, pa gospodin Ružić, gospodin Orlić. Da. Nije dobro kad neko poveru u sopstvenu propagandu. Znači, to zaista već postaje deo neke vrste ludila koje zaista neće se dobro završiti. Propaganda je ta slika koja je pokazana, fotografija odštampana. E, niste bili ste tu. Ko je ovo? Ne. Ajmo samo lagano. Ako možete mene prekidati, bilo bi pristojno. Ako je propaganda slika na kojoj ste vidio, to razjasnim odmah slobodno. Ja vas nisam prekidao, ali evo, razjašnjavam. Bili ste na par metara. Vrlo dobro znate da se niko nije zaleteo da, kako ste rekli, bije nasrne na Aleksandra Vučića. Kako ste se našli vi ovdje? Nikom ni na kraj pameti nije bilo. Otkud šta vi više. Ovdje, ovo vaše mjesto šta više, šta više. Sad ću vam reći kako smo se našli tu. Vašom zaslugom, odnosno vašom odgovornošću. Ali završimo samo na tome. A ja sam vas za ruku izveo da dođete do Aleksandra Vučića. Niko nije nasrnuo na Aleksandra Vučića i vrlo dobro znate, bili ste na par metara. Ja sam odgurnut, kada sam odgurnut, bio sam leđima okrenut i vama i Aleksandra i Aleksandra Vučića. Čisto to da razjasnim. Sačekajte da govori. Potpuno ste u pravu. Nisam bio na svom mestu, ali niko nije nasrnuo na Aleksandra Vučića, a najmanje ja.
i suviše poštujem državu, makar i kad je Aleksandar... Na kojem je sedao predsjednik Republike? Ne, jer sam bio okrenut leđima. Niko se nikad nije zaletao okrenut leđima. Dakle, to je potpuno jasno i to se vidi. Druga stvar. Pa videlo se. Zato mi je smešno da slušam da pričate da niste... Ajde sad sam da se vratim. Rekli ste svoje... A vi slobodno skačite tamo i duvajte u vuvuzelu. Ako mogu da... Ako dozvoljate. Rekli ste svoje. Rekao sam svoje. Sve sjajno. Druga stvar. Vama se priviđa Dragan Đilas. Ja ga pomenuo nisam danas. Za vas je bio kriminalac. 617 miliona. Nego pre neki dan kad ste rekli da ćete sa njim da pravite vlast. Niste sad rekli da sam ga pomenuo. Dakle, nisam ga pomenuo. Nisam ni tada pomenuo. Niste ime mu pomenuo nisam. Samo da završim svoje. Rekli da ćete sa prozapadnom opozicijom... Evo, ja ću da vas poveću. Ako mogu da završim sve. Samo da vidimo, ste pomenuli ili niste pomenuli. Nisam pomenuo. Vi sa prozapadnom opozicijom da ćete da rušite vlast. Gospodine Orliću, pogledajte u mene. Ja vodim ovu emisiju. Ja bih vas molila, kao što sam vas zamolila na samom početku, poštujte one koji nas gledaju. Ovu emisiju smo posvetili atmosferi nasilja sa velikim razlogom. Zbog kulminacije koja se desila pre samo 6 meseci, gledaju nas ljudi koji su na lični način time bili pogođeni. Ajde da poštujemo njihovo vreme, jer žele da čuju da nisu ostali sami, da stranke imaju rešenje za atmosferu u kojoj se nalazimo i da jednoga dana svi kao društvo, jer nema tu stranačke pripadnosti, možemo da živimo u jednoj drugačoj atmosferi. Govorite kao da ne znate ko je jedini za te ljude nešto uradio. Gospodin Orliću, vi prekidate konstantno, niko ne može... Ne, nego pita me nešto čovek. Sačekajte da gospodin Jovanović završi. Svi ćete imati, koliko god da traje ova emisija, svi ćete imati vremena da odgovorite. Dozvolite da gosti ostali kada govore završe. Znači, sada me pitaš time da me pitaju, pa ja posle da odgovaram. Ne, ne pitaju oni vas, oni odgovaraju na ono što ste vi rekli, a ja ću da postavljam pitanja. Dakle, gospodin Jovanović, završite, gospodin Ružić, pa gospodin Orlić. Ako mogu da završim, dakle, vlast ima neku fiksaciju na Dragana Đilasa. Ja se sećam da je bio najveći kriminalac, koliko, 617, 19, ne znam koliko miliona, žao mi što institucije nisu radile svoj posao. A onda je bio gospodin Đilas nakon sastanka sa Aleksandrom Vučićem. Preko noći je postao od kriminalca gospodin Đilas. Sad, da li ne zna se vratio na kriminalca ili gospodin, to me ne zanima. Ja se njime ne bavim. Ono što je tačno, to ste potpuno u pravu, da, ja želim da smenim vlast vašu, SNS. Mislim da je na Kosovu svaku svoju reč pogazila, ustav pogazila. Mislim da ste prevarili ovaj narod i vaše birače na najbrutalniji i beskrupulozniji način. I to sam rekao u Skupštini. I ne jednom, i to ću ponavljati jer je, nažalost, istina, francusko-nemački sporazum je sporazum o implicitnom priznanju secesije naše južne pokrajine. Na tome se radi i to je za meni neprihvatljivo. I samo za kraj, ljudi, gospodine Orliću, smena vlasti nije ništa strašno, nije smak sveta. U normalnim demokratskim državama je smena vlasti banalna stvar, a kad neko vlada 12 godina, mislim da je čak zdrava stvar. Dakle, meni je Kosovo i Metohija na prvom mestu, a onda je ova atmosfera nasilja. Inače, samo moram da kažem, gospođo Trenić, ima nasilja i nasilja. Ono što se dogodilo u Ribnikaru, ja mislim da ne može da se okrivi niko. U smislu institucija, države i tako dalje. Ovaj čovjek je dao ostavku. Inače, ja mislim da je strateško opredeljenje SPS-a samo da dođe na vlast. To ćete mi posle odgovoriti. Dakle, tu nema mnogo ideologije. Ali niko nije kriv. Iz moralnih razloga je ministar prosvete morao da dao ostavku i to je učinjeno. To je patologija, nažalost, jednog deteta, da se ne lažemo. Nikome nije bio pojmljiv masakar u Ribnikaru. Nikoga nije zamišljao u našoj zemlji da može da se desi. Nakon njega je bio i Mladeno, odnosno Malo Oraš i Dugona. Znači, jedno je političko nasilje, skupština, prljave kampanje, debate kakve se vode. Tu treba razgovarati i tu je odgovornost prvenstveno na predstavnicima vlasti. Prvenstveno. Možda ne isključivo ni tu, ali prvenstveno. Nemojte da mešamo, molim vas, babe i žabe, baš zbog tih ljudi koji su izgubili desu. Ne mešam nikakve babe i žabe. Ja govorim o načinu na koji se govori u javnom prostoru. Što se onda doživljava kao jedna matrica koja je dozvoljena svima? Ako je dozvoljena poslanicima u Skupštini, dozvoljena je i u kafani, dozvoljena je i u školi. Ali Ribnikar ipak specifično. Znači, o tim stvarima... Ajde da, gospodine Ružiću, vama dugujem. Mogu ja da odgovorim na ovo malo pre, pa da nastavimo dalje. Možete nakon, gospodine Ružiću. Dobro, ja pre svega smatram da je važno da vokabular, da narativ svedemo na neku meru koji bi bio pitak i građanima. Ovo traumatično iskustvo koje je cela država imala sa osnovnom školom Ribnikar i čitavo društvo je valjda bio alarm da se ne ponašamo baš onako kako smo se ponašali nakon toga na mnogim stranama. Neću reći da je opozicija sad bila, ne znam, fenomenalna ili mnogo gora, ali mislim da je važno da nekada shvatimo da građani žele da vide i da osete tu odgovornost.
Koliko je držao taj alarm? Molim? Koliko je dugo držao taj alarm? Činilo se da će se društvo resetovati nakon toga, ali... Pa ne može se resetovati u jednoj situaciji koja je bila polarizowana bez ikakvog razloga. Mislim da smo svi zajedno, evo ovde, ako se svi ovde prosto razmišljamo, da li smo svi protiv nasilja, da li smo svi ophrvani tim bolom tih roditelja. Neko je pričao tapiju na bol. Pa niko nema tapiju na bol. Tapiju na bol imaju ti roditelji. Da li je, ne znam, podneta ostavka, da li je kriv Bata Gašić, Vulin, ove nisu krivi. Da li sam ja lično kriv? Ne. Ali objektivno odgovorno sam prosto poneo i to je bio lični čin. To je neka moralna vertikala nekog kućnog vaspitanja. Osetio sam da je to potrebno i smatrao sam da će to na neki način relaksirati čitavu tu situaciju. Ali pratilo pitanje, ovo je vaš prvi nastup od kad ste podnali ostavku, ili tako? Pa mislim da jeste. Pratilo je pitanje zašto 8 dana kasnije? Je li 8 bilo ili već koliko dana? Pa ne znam zašto je pratilo pitanje, zato što i predsjednik Vučić i oni koji su bili tu tog dana znaju da sam ja to podneo odmah tog dana. Ali sam kao deo tima rekao da bi bilo logično da se dogovorimo na koji ćemo način to izvesti. Moj stav je bio i prvog dana i nije 8 dana, nego je to bilo 5. dana kad se završavao 3. dan žalosti, ali to je nebitno. Nebitan sam tu ja. Tu je bitno da pokažete jednu prosto poruku, a kada govorimo o političkoj stabilnosti i kada govorimo o strateškom opredeljenju SPS-a da bude na vlasti. A čekajte, nije to strateško opredeljenje SPS, da se ne lažemo. Sad se vraćamo na politički teren. Zašto postoje partije? Zašto se vi borite? A ne po svaku cenu, gospodine Ružić. A po koju cenu? Po cenu ideologije. Da ne polemišemo. Izvinjam se samo da... Ali čekajte, zašto postoje partije? Se SNS bori da bude na vlasti. To se slažemo. Jer se vi borite da budete na vlasti. Ali da bismo nešto sa vlasti uradili... A zašto se spočitava? Jer se oni bore da budu na vlasti. Zašto se spočitava SPS-u to što smo mi uspešni, šarmantni, umemo i što nas svi vi volite kroz istoriju, pa nazovete kad je problem, da nekako pomognemo da se obezbedi, ovo sad odgovor na ovo prethodno pitanje, da se obezbedi ta politička stabilnost, jer to je do vas, a ne do nas. Dakle, oni koji žele da pretvore SPS u neku, ajde da kažemo, neki otirač koji je tu, eto, potreban. Ne, pa mi smo uvek pozivani, mi smo uvek na tim vododelnicama uvažavali šta je interes države, građanki, građana, naroda, da li je interes da se napravi vlast sa vašom tadašnjom i sadašnjom strankom i Vojislavom Šešeljom. Nije gospodin Orlić bio tu. On je u SNS. Bio i Srpskoj radikalnoj stranci. A dobro, nije bio. Da li je to bio interes Srbije? Evo, pitajte vaše kolegu s vaše leve strane. Naravno da nije. I oni su to zdušno podržali. I sada da ga pitate da li je to dobro, naravno da jest. Da li smo mi uvek poštovali... Mislite suprotno, ali dobro. Ne, vi mislite. Da li mi uvek poštujemo šta je stav građana? Pa naravno da poštujemo, 2012. je pobedio Tomislav Nikolić, nije pobedio Boris Tadić. Građani su rekli da žele da SNS bude na vlasti i da kormilari svim stvarima. I mi mislim da zaista, kao što sam rekao na početku, da smo ovih 11 godina radili sve na tom strateškom nivou promišljanja politike, države i svega ostalog na pravi način koliko smo mogli u skladu sa našim legitimitetom koji imamo kod birača. I to očekujemo. Samo šta su posledice? Pa ne, ali kada pričate o posledicama, vi govorite o tome da su, na primjer, prosvetni radnici, ajde da ne uzimam bilo kome hleb, ali da su prosvetni radnici devastirani, da oni nemaju... Naravno da je plata jedan od elemenata koji je veoma važan. Naravno da se vlada Srbije bori da ta plata prosečna bude barem u rangu i u nivou republičkog proseka. Ona nije, ali vi na neki način prenebregavate činjenicu da svake godine imate sektorska povećanja plata. Vi ćete reći da, ali inflacija to pojede. To nije tačno. To nije tačno. To nije tačno. I ta sektorska povećanja, kada uporedite plate 2012. u prosveti i danas koja je prosečna nekih 77, početna, 75-77, onda, a tada je bila 43-4, onda prosto ne znaš... I šta možete kupiti za to?
Ljudi, ali ova tema bila malo drugačija, izvinjam se što prekidam, ali da. Pričali smo o nasilju. Nasilju, da se vratimo na atmosferu nasilja. To je neka vrsta neizvesnosti i straha kad vi osjećate. Ali na ovo nećete da intervenišete, naravno. Sad ću ja malo nešto na ovo njihovo sad, dobacivanje i raspravu. Mi normalno i uljudno. Smetalo vam je, smetalo vam je kad ja nešto šešću. Nisu, gospodin Dušić nije reagovao, uopšte nije mu smetalo. Ne, pričamo o njima dvojici. Ali odlično je da ljudi to vide. Dakle, da ste čuli nekoliko stvari. Trebalo je obrazloženje neko da bude za ono, morati da ponovim, divljačko ponašanje, ali to je kad hoćete da izazovete fizički sukob. Samo to, ništa drugo. U Skupštini Srbije imate neke zamerke, imali ste neke zamerke po pitanju one politike koju vodimo na Kosovu i Metohiji. Ne valja zamisliti Aleksandar Vučić koji je rekao 100 puta svakome, i Šolcu i Makronu i kome god hoćete u lice. Ne, Srbija nikada neće da prizna takozvano Kosovo. Neće ni implicitno, ni eksplicitno, ni ovako, ni onako, neće nikada i nikako. Dakle, ne valja taj Aleksandar Vučić. Ali ko valja? Valjaju vam ovi sa ove tajkunske liste, koje je gazda Dragan Đilas, to znaju svi, na kojoj imate one koji kažu da je za njih Kosovo nezavisno. I vi kad kažete, a priznali ste malo pre, hoćete sa njima da pravite vlast na bilo kom nivou, vi nemate problem da, dakle, najlepše je moguće sarađujete sa onima za koje je Kosovo nezavisno. Takvi su vam u redu, takvi vam valjaju. To su oni rekli, to su njihove reči. A ne valja vam Aleksandar Vučić koji se bori u nemogućim uslovima za to Kosovo i Metohiju i za srpski narod tamo, pa ste zbog toga šta hteli da bijete predsednika Srbije. Dakle, toliko o tome da se vratimo onoliko koliko su se vratili oni. A ja ću da vam kažem nešto mnogo važnije od onih besmislica koje ste slušali malopre, koje se tiču ljudi, direktno ljudi. Dakle, toliko o svemu. I kad kažem da su potpuno istina, to mislim. Vidite, tu nikakve ideologije nema. Busaju se u grudi jedni, kažu mi smo za sve to Kosovo, onda hoće da prave vlast sa onima za koje kažu Kosovo nezavisno, Srbi genocidni narod, treba da uvodimo sankcije svima za koje nam narede i tako dalje. U tom smislu isti i jednako Đilasovi. Ono što je bitnije, pričali su o tome kako ljudi žive. Dakle, postavilo se pitanje, to je Lazović rekao, da li je mnogo teško sa minimalcem danas da se živi? Pa nije sigurno lako i nikom neće reći da je lako, ali je sigurno kudikamo lakše nego u vaše vreme, odnosno u vreme ovog vašeg tajkuna Dragana Đilasa u to vaše vreme. Odlično što vi sad intervenišete ponovo kao što ste malo pre prema meni. E vidite ovako, minimalac u to vaše vreme, u vreme kad su ti vaši tajkuni drali kožu s leđa ljudima, u to vreme kada je tajkun Đilas, a nije ništa manje danas tajkun nego što je bio i što će biti izvesno, sam prijavio 619 miliona evra prihoda za njegove privatne firme. Znate koliki je bio minimalac u zemlji? 15.700 dinara. To mi je bilo oko 150 evra. Je li radio nešto nezakonito, Dragan Đilas? Mnogo... Gospodin Orlić, je li radio nešto nezakonito? Vi smatrate da je sve lepo to što ne, radio. Ne, ja vas pitam. Odlično što su ljudi to mogli da čuju, bit će im jasno što gledaju večeras. Gospodin Orlić, odgovorite mi pitanje. Da li je Dragan Đilas radio nešto nezakonito? Molim vas, odgovorite. Ovom Lazoviću, a i vama. Da li je Dragan Đilas radio nešto nezakonito? Dakle, kada je danas minimalna zarada u Srbiji, 400 evra. Odgovorite mi na pitanje, gospodine Orlić. 400 evra. Vam se ne sviđa, ne ja verujem da, ja mislim želim da je to da važno. Ako razlog. Je Dragan Đilas to kršio zakone i tako je veliki problem i zaradio na neke sumnjive načine tih 600 i nešto miliona koje se konstantno protežu, zašto on nije u zatvoru? Nije mu to niko izmislio, to je sam prijavio. Zašto nije podignuta neka optužnica? Jer vi mislite da sam ja izmislio 619 miliona evra? Verujem da niste. A što tako intervenišete kada ja nešto govorim, a i kada drugi nešto govore, ali uvek intervenišete samo prema meni? Jer to ta profesionalna i objektivna, kako se to zove. Ali moj posao je da vas dakle, pitam. Evo, ja vam vaš posao pitanja, je, ako dozvolite, ali ako dozvolite da mi pružite par sekundi makar, pružila da negde nešto vam kažem, a ne da se trudite da pravdate 619 miliona evra ništa, prihoda u privatnim džepovima nekoga koji je bio ministar, koji je bio gradonačelnik. Je li vama to moralno? Je li to negde normalno? Ako u kojoj nije, to evropskoj ako zemlji nije ima? Normalno ili moralno, zašto institucije jeste, nisu reagovale za 12 pitam, godina? Ako jeste, u kojoj to zemlji ima? E, znate zašto nisu institucije reagovale? Zašto nisu? Zato što su osakatili ovu državu sa onom reformom pravosuđa, postavljali partijski svoje tužioce i svoje sudije. 12 godina ste na vlasti, gospodin tako Orlić. Tako je, jeste, sećate vi toga. Hoćete vi sa mnom da polemišete kad nisu u stanju Lazović i ovi ostali Đilasovi? Nema problema. Da li ste vi videli ono kako su u Demokratskoj stranci pečat i potpis stavljali ispod teksta ovaj da bude sudija, ovaj da bude tužilac, zato što radi za našu stranku. E, time su sebi obezbedili da mogu da kradu i pljačkaju jer su znali ako to rade bezobzirno, ako to rade bahato, neće ih kazniti niko jer su unakazili pravosuđe ovoj zemlji i sebi obezbedili nekažnjivost na taj način. Znači, mi pravosuđe nemamo, to kažete. U to vreme oni su to uradili. Tako da, ako treba nekome da zahvalite, pa pogledajte samo što je govorila pokojna Verica Barać. Ona je rekla,
time što su radili našem pravosuđu. Veću su katastrofu napravili ovom narodu od svih pljački, a bilo ih je onoliko. Evo da razgovaramo. Dakle, niste mi dozvolili da završim rečenicu, moram da vas zamolim za to. Sad ste me prekinuli, upali ste i tražili ste da se ja ovde s vama objašnjavam dok vi branite Dragana Đilasa. Nemam posebne pitanje. Dakle, ovo je veoma važno. Stvarno, nema smisla. Da li je bolje da imate minimalnu zaradu 400 evra ili 150? Vi mislite da će neko da vam poveruje da je bolje 150? Da li je ili nije bolje kada imate danas u Srbiji prosečnu zaradu 840 evra, to ćemo ovog decembra da evidentiramo. Ili je bilo bolje da imamo prosečnu zaradu, pa vraćamo se onoliko koliko se Lazović vratio. Malo pre pričao je po trošačkoj korpi kako ljudi žive. Ako ste dozvolili drugima, budite toliko uviđavni da dozvolite i meni da nešto kažem. Dobro, gospodine, ja se neko vreme i to da prođe u i hvala što intervenišete sada kada pokušava da me prekine. Jer veća prosečna plata 320 evra koliko je bilo u vreme njihovih tajkuna ili je veća 840 sada. E to su vam odgovori na pitanje kako ljudi žive. Ja mogu da vas ali ono što sam htio sada da vam kažem malo. Evo, ne, sad tiče ćete, se, tiče gospodine Orliću, dozvolite da vam postavim pitanje. Pitali ste za to ko je šta za njih uradio. Jedini, ali bukvalno jedini, koji su za te ljude nešto uradili. To ne je nešto, rekao bih, nešto značajno. Jesu oni koji predstavljaju državu danas. Ko se bavio time da mi smanjimo broj komada oružja koji se nalaze u Srbiji među ljudima? Kojih je u organizovanoj akciji dobro pitanje, oduzeo 110.000 komada različitog naoružanja, kratkih i dugih cevi? Pa to smo mi uradili. To niste vi. Za toliko su nam deca danas bezbednija. Ko je oduzeo 4.300.000 komada municije različitog kalibra. Pa to smo ponovo mi uradili, ne vi. I za toliko su nam deca bezbednija. Ko je obezbedio da mi imamo danas značajno veće prisustvo policije u školama? Pa tome će da se obraduje svaki roditelj, svaki baka, deka će da kažu dobro je što imamo policiju danas da nam deca budu bezbednija. Kako je bolje njihov, da imamo policiju, jer imamo škole bio, koje policija nije potrebna bio, da budu u škole. Ne, samo trenutak, jer njihov odgovor gospodine bio Orliću, na to mi nećemo mi da imamo policiju u školi. A vi ste vi ko protiv toga? Ko želi da ima policiju u školi? Mi a ste vi protiv toga? Čekaj, a sad ne bi trebalo da imamo školu u kojoj nije potrebna policija? Ne, polako. Jeste vi imali policajca u školi kad ste vi bili u školi? A vi hoćete opet samo da polemišete. Odlično, da se vidi ta ulogu novinara. Ja ne mislim da je loše kada znate da vam je dete bezbedno. Zato što je neko tu da vodi računa i o njemu, ali i onome ko u toj školi policajac radi, da vodi računa i o toj moji. Da vodi računa da je on dobro u školi. A ko treba da vodi računa? A zašto bi? A šta mislite da je suvišno imati policiju u državi? Da nam policija ne treba? Pa u ovoj sada mora da bude. Pa vi ste nešto fantastično izmislili. Pa u ovoj sada mora, ali je tužno da imamo policiju u školama. Koja to država ima u svetu bez policije? Objasnite mi, ko to smatra da je policija u državi suvišna? Škole bez policije. Je li ima ta država nešto drugo sem policije ili vi smatrate da ste sad nešto... Manipulišete onim što sam rekla, ali ja vas pitam, je li vi stvarno mislite da ljudi nisu zadovoljni što su im deca bezbednija, što neko njima vodi računa? Ja verujem da oni žele škole u kojima su deca bezbedna, bez toga da očekuju da će tu bezbednost da im omogući policija. Mislite da ljudi nisu zadovoljni kada znaju da su deca bezbedna jer imaju policajca u blizini? Ja mislim da strašno grešite. Ljudi su time zadovoljni, kao i činjenica da imamo manje naoružanja. A da vas pitam, ko je to jedini uradio? Ko je to jedini uradio? Stvarno, molim vas, stvarno. Šta me molite? Jedna od stvari, gospodine Lazović, jedna od stvari koja je... Samo jedna rečenica pre nego što nastavite dalje. Ne, gospodine, odliču, ne. Da pitam ja samo Lazovića. Ja ću da pitam vas. Kako su ljudi živjeli, šta su mogli da kupe kad su ostajali bez posla? Kad su imali nula mesečno, oni pola miliona ljudi što su ostajali bez posla. Kampanja je prilika. Ovo je rekao Aleksandar Vučić. Šta su mogli da kupe ti? Priviđa vam se neka. Ja sam učestvovao u ljudi koje ste ostajali bez posla. Kampanja je prilika da na civilizovan način prikažemo različite ideje, programe, politike koje treba da se takmiče, ali koji nikada neće ugroziti naše vitalne. Kampanja je prilika da na civilizovan način prikažemo različite ideje, programe, politike koje treba da se takmiče. Rekao Aleksandar Vučić raspisivanjem izbora. Da li je ovo takva kampanja? Hajde da civilizovano razmenjujete ideje, da svako ima pravo da kaže ono što mislim. Jeste videli kako su odgovorili Aleksandru Vučiću na to? Kako su mu odgovorili? Hajkom na njegovu majku, hajkom na njegovog malog sina. E tako su civilizovani, tako su pristali. Da li ovo sve znači da se staje, u stvari sad, kakve rezultate može da da prljava kampanja koja, očigledno i pored ovoga što predsednik Vučić je najavljivao u raspisivanju izbora, kada je reč o atmosferi nasilja. Može da da rezultat da se mi ne čujemo.
da mi ne znamo. Sad, evo, na primjer, gospodin Ivanović i ja imamo verovatno različite rješenja u domenu različitih politika, ali cilj SNS-a je, i to je potpuno u redu, a cilj SNS-a je da one nikad ne dođu do građana. Da nikad neko ne pita šta je rješenje, recimo, za ekonomsku situaciju koju gospodin Jovanović predlaže ili koje mi predlažemo kao zeleno-levi front. Šta su ideje da se reši, recimo, zagađenje vazduha? Evo, mi imamo neki plan. On je u nekih 24 tačke, 6 oblasti za rješavanje problema kvaliteta vazduha. Gospodin Jovanović sigurno ima svoju ideju kako to treba rešiti. Zašto mi ne možemo da dođemo do toga da o tome razgovaramo sa građanima? Pa zato što su svi kanali zatvoreni, zato što su mediji kontrolisani. Kad izađete na ulicu, onda dođe, oni pošalju svoje batinaše da vas okruže, da ne možete da govorite sa ljudima. I šta je poenta? Poenta je da oni nemaju argumente. Ko bi mogao da ćuti na ove katastrofalne pokazatelje razvoja Srbije, osim onoga ko zapravo je odgovoran za njih? I onda dođemo do situacije da se sprovodi nasilje nad ljudima koji su nam politički neistomišljenici. I imate to... Evo, mogu nešto samo da pitam. Zašto je toliko strašno, kada pogledate zahteve protesta Srbija protiv nasilja, da li je toliko strašno da osudite ono što rade Pink i Happy? Da li je to toliko neverovatno? Su ti ljudi nedodirljivi? Zašto su oni nedodirljivi u Srbiji? Pa podneli ste ostavku i ja mislim da je to jako dobra stvar. I lepo ste sada objasnili zašto ste to uradili. Meni je drago da sam to čuo i da sam bio ovdje kad sam to čujem. I to je dobro, to je pozitivna stvar. Da li je toliko strašno da ne smije niko u ovoj zemlji da kaže dobro bre ljudi, možda su taj Pink i Happy malo otišli predaleko. Pa u redu, nije baš normalno da imamo čoveka koji objašnjava kako u programu Uživo ubiti drugog čoveka. Pa nije to nešto što je onako kao negde provejava. To oni su direktno o tome govorili. Prebili su maloletnicu u programu Uživo. Prebijaju žene, pokazuju nasilje nad ljudima. Da li može, brate, neko u toj vašoj koaliciji da kaže, evo, okej, do ovde smo išli jednim putem, desila su se masovna ubistva, to se sve nas je nekako sručilo nam se sto na glavu i siguran sam da vam nije bilo lako kad se kao ministru obrazovanja. Je li moguće da ima tamo neko da kaže ovo je dosta, ajmo neki drugi list da okrenemo, ajde da za ovo nasilje koje nam se sve vreme servira sa tih kanala, nema mesta prosto. Ajde da kažemo kao drugi, jel možemo evo naći četvorica ovdje da kaže, znam za gospodina Vanića će reći da se slaže, ali ajde možemo naći četvorica da kažemo ovdje, nema mesta za nasilje koje dolazi sa Pinka i Happy-a u našem društvu. I da to sprovede REM, i da tu stanemo. Ničije, ali se ovdje ničije. Ali time što kažete ničije, vi ga onda relativizujete. Sini majka Aleksandru Vučiću to može, a ovo ostalo ne može. Da kažemo da nema mesta za to. To su javne, to je javno dobro. Nacionalne frekvencije su javno dobro i da kažemo na nacionalnim frekvencijima nema mesta za to. Jel može to da bude rezultat ove emisije? I kako da sedmi na vašoj listi bude ovo što je pretio? Jel može da bude rezultat jedan dobar korak da se u ovoj zemlji napravi, da ne moramo da slušamo sad ovo što pokušava gospodin Orlić da me nekako prekine i da ovo nestane? Pa neće nestati. Neće nestati 20 ljudi, 20 dece je bre umrlo zbog toga. Imamo ozbiljnu tragediju, imamo ljudi, dajte nešto da uradimo. Što vi znate o tome? Povodom toga da nešto uradimo. Nije vas sramota. Što nikad niko u životu nije pomislio, vi ste uradili. Vi to zlopotrebljate. Ajde da kažemo da morate da stane. Ajde evo sad da to kažemo. S kojim pravom vi pominjate tu decu? To ste zlopotrebljali, Denis. Molim vas, gospodine Jovanoviću, gospodine Ružić, da ribnikar ne pominjemo. Ne zato što je nevažan, užasna je tragedija, ali ajde da ga ne instrumentalizujemo ni na jedan način. Ja sam rekao malo čas šta mislim o tome u smislu nekakve političke odgovornosti. To je bilo nepojmljivo za bilo koga od nas. I tražiti neku institucionalnu odgovornost mislim da je malo tanko i ne treba to politizovati. Verujte, nemojte da se ogrešimo. Mislim da smo se kao društvo dovoljno ogrešili. I od tu decu nismo dali sebi vremena da ih ožalimo kako treba. I od te roditelji koji će robijati do kraja života, kad kažem robijati, sa kaznom, sa bolom, će živjeti do kraja života, ne daj Bože nikome, ni najgorem srpskom neprijatelju tako nešto ne bih poželao. Ajde, ostavimo, molim vas. Može misija u ribnikaru, samo ribnikaru, ali to su onda treba dođu stručnjaci, a ne političari. Ne. Samo se vratim na ovo što je rečeno. Pošto se stalno nekako spočitava, možda se to dešavalo i dešavalo se. Meni nikada, ponavljam, niti stranci koje vodim, nikada ničiju porodicu nismo opomenuli i nećemo to raditi nikada. Ne bavimo se time. Ja ću vas kritikovati i Aleksandra Vučića. I načelno i oštro ne zanimamo nikomu je brat, ni majka, ni sin. Ko što vas ne treba zanima ko je meni supruga, što ima mnogo u režimskim medijima. Ali nezavisno toga ja to nikada neću raditi. Politika je politička stvar i načelna stvar. Kad smo kod politike, u pravu ste.
Aleksandar Vučić je rekao nikad nećemo priznati Kosovo, ni implicitno, ni eksplicitno. Aleksandar Vučić je govorio svašta, pa nije bilo istina. Rekao je tablice Kosovska Mitrovica ostaju. I to je rekao u Skupštini, bili ste tu. I rekao je znam zašto je to važno, to je i prisustvo države Srbije u našoj južnoj pokrajini. Tablice Kosovska Mitrovica, registarske tablice su nestale, manje više su svi prešli na RKS, što je strašno. Rekao je da neće ići u Brisel dok se ne isporuči zajednica srpskih opština. Znate, zovite me, ali bio sam već turistički, ali nemojte me zovete ako nema ZSO. Nisu isporučili ZSO i otišli. Zašto ovo? Ne, ovo su ilustracije. Pa ne, držim se. Ovo je ilustracija da Aleksandar Vučić ume da kaže i masnu neistinu, da ne kažem grubu laž. Ali za sve to se Aleksandar Vučić borio i bori se. A vama su to šta, izgovori, zašto ćete vi da idete protiv Vučića sa ovima za koje Kosovo nezavisno? Ovo je sad druga vaša neistina. Ne. Nikada to nismo rekli. Za koje Kosovo nezavisno, vi ćete da idete protiv Vučića. Nećemo polako. A gde je tu logika? Nije, logika je čista ko suza. Još jedna vaša manipulacija. Ja nikad ne razmišljam o novcu, to je možda kod vas prisutno. Ja toga nemam, zaista. Nego kako vi onda se praviti vlada, ja to nikad ne bih mogao sudima koji ideološki su na potpuno suprotnoj strani. Kad je pitanju Srpska koalicija NADA, šta ste rekli, nema sankcija Ruskoj federaciji, nema priznanja Kosova i Metohije, odbacivanje plana. Ali vlast što kažu da hoće. Nema vlasti sa njima. Pa kako? Nema vlasti sa njima. Pa samo zbog u najbolju ruku. Pa onda samo zbog para, ništa drugo ne preostaje. Zbog glasača je važno. Ja zbog glasača hoću da čujem. Koje je vaše rešenje kada je sistemsko rešenje, dakle, da tražimo sistemsko rešenje za pitanje rešavanja problema nasilja. Moram da vas vratim. Evo, reći ću vam vrlo jasno. Znači, nema programske vlade, u najbolju ruku tehnička saradnja, s ovima i ništa više. Tri meseca da oslobodimo medije. A može vlada, ali da je zovete drugačije. Ne može vlada, ne može vlada. Da se vratimo na ovo vaše. Osloboditi institucije. Ja vam rekoh malo čas. Vi ste tako što se ubije partijska država. Tako, kada neko pozove policiju, ona se javi jer nema naređenja od nekog stranačkog šefa da ne sme da se javi. Ljudi, nama su institucije zatočene. To je definicija partijske države. Kada se centar odluke izmesti iz institucija na partijske strukture. Pa nemate vi normalan sud danas nezavisan. Nemate policiju koja će reagovati na pozive građana. Kako je moguće da se desi objekat na Pančićevom vrhu? Nelegalan i nema ko da ga sruši. Nema ko mesecima da ga sruši. Zato što je povezan sa nekim ljudima sa vlasti, zato što neko stoji iza toga. Ljudi, o čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? Kad ćete da smo podali krivičnu prijavu? Jesmo. Znajući da neće ništa od nje biti nakon što su nam razbijene prostorije. Kome da podnosi krivičnu? Mi to i dalje radimo, nije sporno ništa. Mi smo podneli krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića, pa znamo da se neće ništa desiti zbog kršenja ustava po kosovskom pitanju. Dakle, kako se to rešava? Kako krši kad bude ustav imali... čovjek koji kaže da brani ustav na svakom mjestu? Pa on kaže, ali ne kaže istinu, izvinjavam se. A nego ko kaže istinu? Pa on ja. Koji je obezbedio 28 država da povuče priznanje ili vi koji niste ni jedni? Ko kaže? Evo, možemo, evo ja ajde se vratimo samo na ovo. Znači, dok je partijske države, nema pravne države. Dok nema pravne države, nema bezbednosti i naravno ima nasilja. Prosto 2 plus 2 jednako 4. To vam je to. Kada građanin zove da kaže u Sava Mali se nešto događa, neko mora da izađe. Kada niko ne izađe, a nije niko izašao, znači imamo ozbiljan problem. Dodaću još nešto. Kad smo kod Aleksandra Vučića. Nije on pogrešio kada neće sudbina države da zavisi od dve, tri ili straćile ili ti, kako on reče, bespravno sagrađena objekta. Ali ne može predsjednik države, uz to i pravnik, da kaže pa šta se bunite, to je bespravno sagrađeno. Ako je nešto bespravno sagrađeno, ne znači da se može i bespravno rušiti. Na toj rečenici on pokazao da zapravo neha je za pravo i za pravnu državu na stranu Kosova i sve ostalo. Aleksandar Vučić je rekao, u skladu sa zakonom treba da se provede sve. I ništa se nije provelo. On je rekao da je u tome bilo stvar. Da ne pričamo o navijačima, da ne pričamo o ništa nije sporno. Vi možete i sa onima koji su mafijašili i krali i trpali u žepove svoje, dok su pola miliona ljudi ostavili bez posla. Mi smo tu temu apsolvirali, gospodine. Jeste apsolvirali. Utvrdili ste da je to divno, to ste apsolvirali, to vam se mnogo sviđa. Pokažite malo, barem odgovornosti. Evo ovako, pitanje za sve na samom kraju. Gospodine Orliću. Hoćete u Beogradu? Jesu tamo pare, ali tako? Tamo možete i sa Đilasom i sa ovima za koje je Kosovo nezavisno i sa ovima za koje... Ja verujem da je vaša stranka para ovde sankcije, ali tako? Gospodine Orliću, malo prije kada sam pročitala citat... Hvala, gospodine Ivanović. Toliko bilo čemu. Kod nas je 619 miliona evra nije uzao kao vaš taj kundžel. Gospodine Orliću, to je vaš gospodin Đilas. Znate koliko je sad? Više od milijarda. Toliko je sam prijavio. Idite u APR, tražite, sam prijavio da se pohvali, kaže ljudi, sam pametan. Ako ima institucija, rešavajte to ako je ukro. Ja jedva čekam. A što se tiče institucija? Koje ste institucije poštovali kad ste pustili Aljbina Kurtija kog je osudio sud u ovoj zemlji? Jel možemo da se vratimo na temu atmosfere rasprave? Gospodine Orliću, pitanje. Čuli ste, kada smo u trenutku, gospodine Jovanoviću,
Čuli ste u jednom trenutku kada sam iznala citat kako je predsjednik države najavio da bi trebalo da izgleda ova kampanja. Ona je sada sasvim drugačija. Dakle, to je kampanja u kojoj se targetiraju politički protivnici, vređaju, nazivaju svakakvim imenima. Jel može ta kampanja da bude drugačija? Pa, svako će razumno da vam kaže i može i mora. Ali to zavisi od svih koji u njoj učestvuju, znate. Ali u najvećoj meri zavisi od SNS, jer ste najjača partija. Znate zbog čega? Znači, kada mi pozovemo i kažemo hajde da pričamo o planovima, da pričamo o programima, pa nama to najviše odgovara. Mi bismo najviše voleli kad bi to svi prihvatili. Jer imamo šta da kažemo. Jer imamo rezultate da pokažemo. Ali šta onda imate s druge strane? Baš zato što nemaju rezultat da pokažu nijedan. Jer nije, složit ćete se, neki divan rezultat da su pola miliona ljudi ostavili bez posla, a njihovu decu bez hleba. E onda je njihov odgovor, nemojte da me vraćate dok ne završim rečenicu. Vidim da to volite, ali nemojte da me vraćate. Onda je njihov odgovor na to. Iako je pozvao predsjednik Srbije, dajte da pričamo o tome šta je program. Kažu ne, nego ćemo da pričamo o tome da tvoj otac nije tvoj otac. Da ti vređamo majku. Da ti napadamo sina od 6 godina. Jeste vidjeli da je to kampanja koja se vodi bez prestanka, 24/7, protiv jednog čoveka, protiv njegove porodice. Dakle, da li je to politika? Ne, nije. To je sve samo ne politika. Ali ako ljudi mogu to sve da pogledaju, koliko god bilo mučno za gledanje, može da bude i korisno. Jer ako je to jedina stvar koju imaju da ponude ovi lažno levi, lažno desni, a svi iz bivšeg režima na istoj gomili. Ako je to ono što Srbi nude, mržnja, ako treba linč tuđe dece, linč tuđih majki da bude njihova ponuda, ja sam siguran da će ljudi na osnovu toga moći jasno da kažu šta o njima takvima misle, da li hoće ili neće za to da glasaju. I sa druge strane, dakle, hoće da podrža onu politiku koja kaže hoćemo da imamo društvo pristojnih ljudi, onih koji će da gledaju kolika nam je plata, kolika penzija, koliko kilometara autoputeva je, ko uradio, koliko bolnica, šta ste za narod obezbedili. I time da se vodimo i na osnovu toga i svoje odluke da donosimo, a naravno kad narod kaže šta želi, da to poštuju svi. A neko što sad čuli ste prete da će da kažu da je sve pokradeno, jer znaju kako će da prođu i šta onda opet nasilje. Idemo na ulicu da ponovo zauzimate institucije i tako dalje. Evo, gospodine Orliću, kad govorite o pristojnosti, da li je pristojno dok traju oni protesti na ulicama gde su se građani spontano okupili i ti protesti su bili u tišini, ta tišina je bila jeziva nakon svega što se dogodilo. Dakle, da li je pristojno tada te ljude prebrojavati koliko ih ima, stavljati one fotografije, premijerka, ministar financija, predsjednik, ima nas više nego što vidite. I drugo, fotografije su objavljivali oni sami. Dakle, oni su se prebrojavali sami i oni su fotografije stavljali i oni sami. A da li je pristojno da pitam ja vas? Da li je to bio trenutak kada i vas treba da ćuti, a ne da vodi političku borbu? Najstrašniju tragediju zloupotrebiti što su oni uradili i pretvorili to tugu i bol drugih ljudi u svoju predizbornu kampanju. A kako se zove ovo kada se objavi fotografija ministra financija, predsjednika države i premijerke nasmejanih, uvećenih na toj fotografiji i kaže se ima nas više nego što vidimo? Znate vi dobro što je to bilo. Oni su prvo objavili montažu. Sami sebe docrtavali u Photoshopu. Pustite njih. Odgovorite mi za ovu fotografiju. Ne možete vi da nastupate kao njihov advokat ovdje, a da kažete pustite njih. Ne, ne. Ja ću onda da odgovorim i njima, zato što se njih tiče. Dakle, oni su sami sebe montirali na fotografijama, a vi budite toliko pristojni da sačekate da čujete odgovor, a ne da mi prekidate svaku rečenicu. Dakle, sami sebe montirali na fotografijama i na to reagovala Ana Brnabić. Na ono što su radili političari. E, a da vas pitam, koliko je pristojno, a koliko je pristojno i koliko je primereno to što su radili ponovo oni, a ne Ana Brnabić niti bilo ko od nas. Ja vas ne pitam, se njih pitam za... Da pušta muziku. Da, rekli ste, svi treba da ćute. Oni su puštali muziku, veselili se, pretvorili to u žurku, prali noge u lavoru tamo, sećate se toga. Pretvorili to u cirkusku šatru. Jel niste? Jel nisu ovi vaši političari se kupali tamo u bazenima koje su doneli gumeni? Nema, izvolite. Jeste vi igrali Makarenu? Jeste vi igrali Lambadu? U šta ste pretvorili sve to? Zloupotrebili na najužasniji način? Šta pričam? Niste. Vi mislite da smo svi glupi i gluvi? Da mi nismo videli da ste to uradili? Ali sada vi kažite da li je to primereno? Da li je to nešto sa dignitetom i poštovanjem? Je li to vaš odnos prema tragediji? I da sve to pretvorite u šta? U ime za svoju izbornu listu, da ukradete slogan, pa su zbog toga ljudi izašli. Evo, ljudi, zaista ovo je pravi primjer kako izgleda nasilje koje provodi vlast. Da biste vi negde dobili neki glas. Dobro, što će se desiti? Hvala, gospodine Orliću. Što će se desiti? Izvolite, odgovorili ste. Odgovorili ste. Izvolite.
Pa dakle, evo, primjer je da tim roditeljima evo, kažete da oni nemaju tapiju na bol. Meni je stvarno je teško da govorim ovdje, ovaj, zato što prosto evo, pokušava se nekako na sve načine svaka sekunda oteti od svog političkog protivnika, ali dobro, šta da radim, naviku sam to i u skupštini. Dakle, nakon onih najvećih tragedija u posljednje vrijeme koje su se desile, ljudi su zaista se osjetili nekako duboku bol i tu su bol zajedno nekako... Zajedno su se njom i bavili na ulicama Beograda i svih drugih gradova u Srbiji. 30 gradova je u tome učestvovalo, jedan od najvećih protesta ikada u našoj državi. I masovni, i dugotrajni, i bolni, i emotivni, na sve moguće načine. Ljudi su tu tražili da se oni zahtevi ispune. Ti zahtevi koji su bili istaknuti su u neku ruku bila i prilika za vlast da pokaže da ima nekog osjećaja kada se tako velike tragedije dese, pa da se nekako skrene u neki drugi, da se okrene neki čist list, da se krene u drugom pravcu, da se nešto uradi. Ja mislim da je to svima jasno. Nekako je bilo i ti kad pogledate te zahteve, oni su konkretno fokusirani na to da se nasilje zaustavi u našem društvu. Neko će reći, kao gospodin Jovanović, možda je ta tragedija nije mogla biti sprečena, nema takve direktne odgovornosti. Neki će reći nešto drugo, da je to posljedica nekog okruženja u kome živimo. Ali mi smo baš to htjeli i da pokažemo. Htjeli smo napravimo anketni odbor, da se njime bavimo tom opštom, širom situacijom, pa da ljudi tu imaju priliku da kažu kako se osjećaju nakon tih tragedija. Kakve su mere koje bi mogli da donesemo? Na koji način možemo da učinimo, barem ako ne možemo da sprečimo, da smanjimo i riziko takvih tragedija? Za to je bio anketni odbor namijenjen. Onda su ljudi krenuli na ulice i prosto smo imali jedan veličanstvene događaje koje su bili posvećeni toj patnji i boli. Ono što se posle dešavalo jeste da smo dobili jednu groznu rečenicu: sistem nije zakazao. Kad se desi tako nešto, a čujete od premijerke, od ministara, od najvažnijih ljudi u zemlji, da je, sistem nije zakazao, vi morate osjećati bol. I da vam kažem, kada smo čuli da vlast neće da ispuni ove zahteve, mi smo rekli u redu. Ako vlast neće da ispuni ove zahteve, evo opozicija hoće, ljudi, mi njih ne možemo da nataramo da oni ispune ove zahteve, to je očigledno. Oni su se potpuno oglušili, rekli su neće ništa da urede pozitivno. Mi smo rekli u redu, mi hoćemo. Dajte nam poverenje. Podržite nas i hajde da mi, kao donosioci odluka u novoj nekoj fazi, da mi prosto uradimo sve da do toga ne dođe. E tako je došlo do toga da se prvo dese protesti, da ti protesti prerastu u nešto što će biti izborna platforma i sada ja mogu da kažem građanima da ukoliko budu glasali za listu Srbija protiv nasilja... Dovoljno je da se Srbija... Svi su protiv nasilja. To je jasno. Ali ćemo mi ispuniti obećanje. Tako je. Ali kako? Pa kako? Pa gledajte. Šta su mere koje se predlažu? A ne reći samo mi smo protiv nasilja. Naravno, mi smo protiv nasilja znači i neke mere koje treba da ispunite. Mi obećavamo, to je prvi korak koji ćemo raditi, jeste da ćemo se posvetiti ispunjenju svih zahteva protesta. Dakle, radit ćemo na tome da Pink i Happy izgube nacionalnu frekvenciju ne zbog Pinka i Happy, nego zbog nasilja koje promovišu tamo. Radit ćemo na tome da ti tabloidi o kojima ste govorili ne budu u povlašenom položaju u odnosu na ostale medije. Radit ćemo na tome da kada se dese ovakve stvari nemate meru dajte građani oružje, pa građani da se odazovu, a mi ćemo se hvalimo što su građani odgovorni. Nego ćemo se bavimo time da se to oružje ne nađe, aktivno ćemo se baviti time da se to oružje ne nađe u rukama građana. A ne dajte građani pa šta bude. Dakle, kako smo došli do toga da budemo zemlja peta ili... Ne, izvinite, pomešano, mislim, treća na svetu sa tom količinom oružja. Pomešali ste vi sve. Razumete? 2,7 miliona komada oružja koji građe na Srbiji. Da vidimo ko će to da se bori protiv nasilja. I dakle, to je prvi korak, ali samo da vas podsjetim. Nasilje je jedna kriza koja postoji. Imamo još dve važne stvari. Jedna je kriminal i korupcija. Dakle, kriminal i korupcija u kojoj je ogrezlo naše društvo. To je važno da se o tome time bavimo. I treća vrlo važna stvar je ove cene. Dakle, glavna tema na svakoj kasi, kad odete da kupite potrepštine, glavna tema je koliko košta šta, koliko je poskupilo i da li imamo da to kupimo. Mi moramo da se time bavimo. Pa ne zahvaljujući vam. Evo, pitanje. Ima vama zahvaljujući vam. Evo, na kraju. Ima sve više, ne zahvaljujući vam. Ne mogu reći nekog nasilja, ali jeste strah. Da li želite još nešto da dodate vezano za to? Dakle, konkretna rješenja, kada je reč kratko o samo. Dakle, borbi protiv nasilja. Ovako, pretpostavljam, privodimo kraju. Tako je. Rekao sam, departizacija države, oslobađanje institucija, efikasno pravosuđe, policija koja štiti građane i pored toga ono što je najvažnije, niko to nije pomenuo, danas nismo ni stigli zbog ovih polemika, to su mere u sistemu obrazovanja, u prosveti, drugi način rada, vraćanje autoriteta nastavnicima, to je od zabrane mobilnih telefona u školama, do uniformi preko niza
vrlo konkretnih mera kojima ćemo malo to ludilo postmodernog sveta pokušati da amortizujemo i da od jednog hiperindividualističkog društva, u što se i mi takođe pretvaramo, vratimo malo solidarnosti, malo osjećaja zajedništva. Kad ste rekli uniforme, gospodin toga, Lazović, dobro, nije naravno, vaš... Pa nismo isti. Još jedna stvar, medijski prostor mora da se zaista, da dođe do ozdravljenja. Tu postoji niz mera kako, ne tabloidi, nego dnevni list može da izgleda, broja karaktera po strani, ilustracija, koje reči, dakle, imate niz stvari, to će morati pravno da se normira. Dobro, postoje kodeksi novinarski, profesionalni. Suviše su široki, ne, ovako. Pa, postoji deontologija koja se ne poštuje, da s... ali su vrlo, pa, kad dođete u ovakvu situaciju, novinarima, morate da malo se time da normirate malo ozbiljnije nego što jeste danas slučaj. Jer inače imate psovke na naslovnim stranama medija, to se dogodilo u Srpskom telegrafu, psovka, crno na belo štampana. Onda se pitate zašto nasvijete. Nama su se izgubile moralne norme. Kažem, obrasci lepog, primjerenog ponašanja su se takođe izgubili i izbledili. Dakle, to se vraća kroz ozbiljno društveni rad, politiku u oblasti kulture, politiku u oblasti prosvete i medijska scena koja će morati malo da se upristoji kroz mnogo ozbiljnu normativu, strožiju, ako mogu tako da se izrazim. I sve su to korenite promene koje nas čekaju i Srpska koalicija nada se za njih zalaže i njih će da sprovodi. Hvala. Gospodine Orliću, isto pitanje. Pa evo, ko će, kako kaže, da vam se bori protiv nasilja u društvu? Psovke ste pomenuli. Evo, Lazović koji je psovao policajca. Ima to i na snimku. Ali je to zaboravio. Ali je to zaboravio kao što je zaboravio Lambadu da igraju Makarena. Koja rešenja nudite? Ovo će isto da vam se bori protiv nasilja. Ovo je onaj što je rekao da sin i brat Aleksandra Vučića treba da završu šaktu kao Gadafi. Evo ga na vašoj izbornoj listi. Koja rešenja nudite kao lista na izborima kada je reč o borbi protiv nasilja? I još da vam kažem ko će navodno da se bori protiv nasilja. I ovo je vam na izbornoj listi. Ovo je pozivao na silovanje Ane Brnabić. Govorili ste koje sile džija. Evo taj je rekao. Ako su to njihova rešenja, dobro je da ne, to ljudi čuju. To su njihova rešenja. Koja dakle, rešenja oni su pozivali na silovanje i na koja, ubijenje. Koja rešenja nudi vaša lista? Najvažnije rešenje jeste ono koje treba da da narodu. Kad izađe 17. decembra na izbore, da kaže svojim glasom da li hoće ove, sve zajedno i leve i desne, koji, kao što vidite, nemaju problem s tim da ih predstavljaju ljudi koji pozivaju na to da neko bude prebijen, ubijen ili silovan. Ako narod kaže takvima ne, ali jasno, snažno ne, onda im propadaju i sve ove njihove planirane aktivnosti 17. uveče, odnosno 18. i tako dalje, kad su već unapred rekli ići ćemo mi na ulicu, pa ćete da vidite kako uzimamo vlast tamo, što je također najodvratnije moguće nasilje. Ljudi to treba da spreče, rekao bih jasnim glasom protiv toga, jer to je samo pustoš, propast i prošlost koju smo već jednom gledali i koju ne biste poželjeli ni neprijatelju, a kamoli sebi svoje zemlje. Snažna podrška izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Znači da ćemo mi da osiguramo da nikada to nasilje, to propadanje, to uništavanje svega, pa to bezobzirno pustošenje ne može da bude dominirajući u ovoj zemlji. A i to ste slagali, ali pa pritom ne znate ništa. Pa ni to ne znate, pa me to ne čudi, pošto inače ne znate ništa. Stvarno je ovo. Jeste završili sa devetim ispitom u životu za 25 godina. Pa ni sloga ne možete svojim imati. Idite studirajte malo. Što se tiče toga, podrška našoj izbornoj listi i državnoj politici koju predvodi Aleksandar Vučić. To znači da nastavimo da gradimo, da stvaramo, da jačamo našu državu, da ovo bude društvo pristojnih ljudi u kojoj će njegova deca da ostanu i deca da imamo sve više. Samo njegova deca, ovi... a naša deca? Njegova, rekao sam, deca tog društva, deca tog naroda. 350.000 te deca njegova. Je otišlo za vreme vaše imate, vlasti. A šta vi imate, kakav vi problem imate večeras, pa morate stavno da pomažete i Lazoviću i Jovanoviću. Ne, samo radim novinarski posao. Jer vam se ne dopada možda što želimo da sva deca navikli. Srbije ostanu u ovoj zemlji. 350.000. Ja mislim da je to dobro, da je to važno. A što se tiče dece, dakle, vi koji tražite da deca Aleksandra Vučića budu ubijena, vi nemojte ničiju decu da pominjete više. Evo, možemo da se sustavimo, ne želim da pominjete ničiju decu. U vaše vreme samo su odlazili i deca i odrasli. Moje vreme dolazi, gospodine Orliću, ja nisam bio nije u kakvoj vlasti. A vaše vreme će da bude možda kada priviđaju vam se neki duhovi prošlosti. Gospodine Orliću, ne možete da nikada nisam bio na vlasti, moje vreme tek dolazi. I od diplome ste daleko, penzija vam se bliži. Evo, gospodine Rušiću, vašem vremenu. Izvinite zbog ovoga, ali evo, dozvoljavam da na kraju date predlog. Da se prvi mačići u vodu bacaju. Šta znači to? Pa to znači da bi bilo mnogo lekovitije da u ovoj kampanji koja je očigledno krenula sa pozicija, rekao bih, onako prljavih nekih niskih udaraca koji ne predstavljaju politiku. Ajde sad da ne budem arbitar, ali bilo da dolaze s opozicione ili s neke druge strane. Mislim da narod nije toliko zainteresovan za to.
Mislim da je važno da kada pričamo o nasilju, kada pričamo o merama, evo kolega Jovanović govori o prosveti, dakle ja ću vas podsjetiti da sam još za vreme dok sam obavljao funkciju ministra, da smo imali radnu grupu koja je mjesec dana bila oročena, imali smo pedagoge, psihologe, bezbednosne stručnjake, pet ministarstava, pet ministara uključenih u to, predložili mere, inkorporirali to u predloge zakona, ja mislim da je 7 ili 8 zakona, ali 4 tretiraju ta pitanja. Nažalost, desila se ova tragedija, ali ti zakoni su doneti. Dakle, što se mera tiče, dakle, ajde da pričamo o nekim sistemskim stvarima. Ako govorimo o 619 miliona evra, uhapsite Đilasa. Ja bih volio da inako čovjek kriv nekako ga uhapse i više da se ne bavim Đilasom. Nemojte vi da se bavite predsjednikom Vučićem, Danilom, Vukanom i već bilo kime. To nije politika, to nije kampanja. Kogoda se bavi, ja ne znam ko se bavi. Dakle, dajte da taj narativ malo promenimo i zato kažem, svako se ovde bori na političkom tržištu. To je okej, kompetitivnost. Zato sam i rekao u startu, dakle, što se tiče liste Dačić premijer Srbije, naravno da ćemo uvek biti tamo gde smo i bili. Dakle, državotvorno orijentisani, podržavamo onu politiku koja jeste državna u interesu građana i građanki i uvek ćemo sarađivati sa onima koji su komplementarni toj politici. I to je nešto što nas krasi svih ovih godina. Kada čujem ovo večeras, čini mi se da će se opet nastaviti ta istorija gde će SPS opet biti neki kingmaker. Hvala vam što ste govorili u Insider debati i vama hvala na strpljenju koje ste odvojili za ovaj razgovor. Mi se vidimo narednog četvrtka na istom mestu. Ostanite uz Insider televiziju. Doviđenja.